Poštovanje, dobro večer, dobrodošli u Zvezde Granda. Eto nas i ove subote, moj kolega Bojan Nedeljković, Sanja Kužec i svi vi. Tako je, večeras raspoloženi u istom, najbolje mogućem sastavu, tako da možemo da idemo redom i da ih pozdravimo. Ana Bekuta. Dobro večer. E, konačno, tu smo. Bravo. Dragan Stojković Bosanac. Dobro večer. Poštovanje. Marija Širić. Zdravo živo. Zdravo živo. Cecan Uždatović. Dobro večer. Đorđe David. Ćao Sanja, ćao Vojo. Zdravo, zdravo. Viki Vinković. Dobro večer. Ćao. Snežana Đurišić. Dobro večer. Dobro večer. Aleksandar Milić, Mili. Dobro večer. Evo da predstavim mastera od Granda, Saša Popović. Zvani Telegram. A, kako pljeni večeras. Čekaj, kako je rekao onaj u jednoj emisiji, hoću da idem kod Milog. Kako? Kod, tako, ne, moguće. Kod Miloga. Kod Miloga. Kod, evo ga Miloga. Sala, je li večeras maksimalno 11 kandidata možda proći? Maksimalno, tako je. Bro, hvala. Brojke ćemo vam tokom emisije malo i pominjati. Vidjet ćemo kolika će biti, odnosno koliki će biti kvalitet grupe. Od toga zavisi i direktan prolazak, ali i broj kandidata u okviru baraža. Mi ne odustajemo od našeg cilja, to je da pronađemo novu zvezdu Granda. Prema tome, dragi kandidati, evo prilike, dokažite se večeras. A vama, draga publiko, želimo dobrodošlicu u Zvezde Granda. Alen Skopljak i Vanja Nešković dolaze na scenu. Alen je iz... živi trenutno u Švedskoj, u Malmeu. U timu je kod Marije Šerifović. Pored mene je Alenova devojka. Dobrodošla. Hvala. Mina, prva pesma, Armin Saković. Čini mi se cijelo Sarajevo zna, samo ti ne znaš to. Da si jedna, jedina na svijetu želja, što sam imao od sjeci mi par mjeseci života. Srećo, previše je njemu samo tolika ljepota. Ovo vino ja ne pijem, što je meni fino, već zbog tebe, znaš li mino. Bože, što je lijepo kada ljubiš svoje. Ja što volim njegovo je. Hey! Jel i ti živiš u Švedskoj? Ja živim u Njemačkoj. A to je nemačko-švedska ljubav, tradicionalna. Da, da. O vino ja ne pijem, što je meni fino, već zbog tebe, znaš li mino. Bože, što je lijepo kada ljubiš svoje. Ja što volim njegovo. Bekuta dala prvi glas za Alena Skopljaka, koji u prvom krugu imao 8 glasova. Sada odlazimo malo do Kraljeva. Vanja Nešković, 19 godina, Kraljeva, kod Cece u timu, imao 5 glasova u prvom krugu. Tata i mama su ovde. Kasni ga Boža, Lepa Brena i Slatki Greg, prva pesma.
devojke koja nam dolazi iz Kraljeva, evo i mentorka je ustala da navija. Srce da bez mene on ne može, kazni ga Bože, kazni ga Bože, da ne vidi nikad sunce, da ne smiri nikad srce, da bez mene on ne može, kazni ga Bože, kazni ga Bože. Miligram nešto objašnjava Draganu, ali Dragan je onako vrlo skoncentrisan, jako. Da ne vidi nikad sunce, da ne smiri nikad srce, da bez mene on ne može, kazni ga Bože, kazni ga Bože. Da ne vidi nikad sunce, da nikad srce, da bez mene on ne može, kazni ga Bože, kazni ga Bože. Hvala Vanja iz Kraljeva ponovo za Malme u Švedskoj. Ko je ta drska žena Pala? Pa to sam ja, ili? Pa sad, ovo si mi u negativu ovdje više. A dobro, nego da se bojavljuje sve. Ali biće, biće, da. A znači ti si nemački ovaj to, jel da? Jeste. Kako se kaže nemačka drska žena plavo? Frekis blonde smetje. Jeste, to je taj zoni severno-nemački ovaj akcent. Severna Valjna Vestfalija, Željko Joksimović, drska žena plava, igramo mi lagano. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš, važna si, kad zovem te da siđeš, da ti srce overi. Da ti pamet pomerim, pa da svima kažem da si moja. A vara mi, čudna ovih dana, smeta mi, sve osim kosa plava, zlo mi me zavedi. Sudbinu odredi, pa da svima kažem da si moja. Da si moja drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Sada lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo? Drska ženo plava, poludena mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo? Kako je rado života? Ja mislim da sam nervoznija od njega. Jel' tako? Jer se više bojiš malo, a? Više, više. Dobro, ima tri glasa za sada. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Hajde, dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo? Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo? Hvala, hvala Alene! Iz Malmea ponovo za Kraljevo. Vanja Nešković. A tebe nema. Kome je upućeno to? Nećemo da otkrivamo malo tajne velikih majstora, ljubavi i pesama. Neću. Zorica Brunslik, slušaj tata i mama. Pajte sada dobre, bitno je da poštujete dobru energiju, kao cijeca sada. Fokus! Energija i sve. Možda bude glasova. Ponovo se sunce umiljava zori i novom danu zracima golica travu puno rose, a ja se sećam ko da juče beše.
kad si mi maslačke stavljao kose. I sve je isto kao nekad davno, zelene polja listaju breze i pehar se u procvat sprema, a tebe nema. Na nema ima. Kako je rekla, nema, ono ima. Vidite kako je apsurd života. Tako je. Tačno, što bi rekao jedan veliki umetnik, ja Bosiljak sadim, a Fridrik mi niče. I sve je isto kao nekad davno, zelene polja listaju breze i pehar se u procvat sprema. Tebe nema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Bravo. Evo ga šest, dakle, šest, četiri, šest, pet, šest, pet. Marija odlaze u treći krug takmičenja. Ne vredi čekati da stignem do scene, jer je to zaista Alane. Sjajan početak i treba odmah istaći. Tako da čestitamo, ali i pet velikih glasova za devojku koja dolazi iz Kraljeva, ima samo 19 godina. Pozdravite Vanju Nešković i njenu mentorku Cecu. Nju ćemo ponovo čuti sa drugom numerom u baražu. Bravo. Hvala. Hvala. Da. Ali gledao sam šta se dešava u backstage-u. Znači, Vanjina majka je prepevala obe pesme i ne znam da će se to čuti njen glas. Opet. Vojo, šta beše to tamo u backstage-u? Pa deše majka peva pored čerke. Ali ja samo... A i se čuje to tamo, mi ne znamo da li pa se to... Ne, ona uglavnom peva u sebi. A u sebi. U sebi. A u sebi, da. U sebi, ali se čuje. Emocija se čuje iz nje. Emocija. Da, da niste vi, gospođo, možda pevačica bili? Niste. Nisam. Šalje energiju. Niste. Dobro. Da, jeste, upravo da. Pravo si, Ana. Upravo to. Dobro. 6-5 za Skopljaka i nisam teo Cecu ni da pogledam kad je videla pet glasova. Gotov je. Slaže se ona sa onih pet. Pa nije ni svestan. Nemoj ti u moje ime da pričaš. Kako ti kaže ono? Ono ja ću da pričam onda u tvoje ime. Kako se ono da kaže? On ježa. Tako je, slaže se ono. Što bih se slagala? Zašto da se slaže? Zato što je zašto? Realno. O, nije realno. Ježa. Po vama je nešto realno, po meni je nerealno. Izvoli, Ceco, ti prva pričaš. Pa naravno da ću pričam. Ne, nego Đurišićka je rekla pa sam morala da imam repliku na to. Tako je. A sada žiri neka priča. Tako je, dobro. Pa dobro, evo, čućemo Bosanca koji je presudio ovaj duel, izvoli, gospodine Boske. Prvi kandidat je bio dobar, prva pjesma mogla je pola tona više i bio si na ivici stalno falša naviše, ali si se muški izborio i čekao si taj kraj i u prvoj pjesmi kažem to. Druga pjesma odlična je bila, puna energije, puna svega. Dosta je to bilo čisto, dosta je to bilo ubjedljivo, dosta je to bilo razdragano i meni je to sasvim bilo okej da bi dalje prošao. U krajnjem slučaju drugi krug je, nećemo valjda toliko ići u sitna crevca. Reče ti. Reče ti. Reče ja i od Ceca osta živa. Reče ti. Nećemo u sitna crevca, reče ti. Što se tiče druge kandidatkinje, ja lično mislim, odnosno mislim bezlično, da si ti dobila pretežak program, odnosno precenjena si od strane onoga ko ti je birao ili si sama birala pesme koje ti možeš da izvodiš. Počev. Prva pjesma od Brene koju si dosta fino iskopirala, ali intonativno jako loše stajala. Druga pjesma, tebi uopšte nisu jasni ornamenti, znači, trileri, ukrasi, sve ono što čini ovu pjesmu
interesantnom, a ta visina koja se čeka, to košta masu takmičara. Ima još jedna muška pjesma, ne znam, Šabanova, gdje se sve nešto trabunja dole, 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 pa se čeka taj kraj i onda svi padnu u nesvijest, dobije glas. E, ti Zoricu Brunclik nisi sastavila, počela, počev od ukrasa, počev od tačne melodije, počev od emocije koja ima u toj pjesmi, tako da ti nisam mogao dati glas što se mene tiče. Dobro. Hvala. Možete sam nešto da dodaš na ovaj komentar od Bosanca? Muka mi je. Ja se čujem. Hoćeš sode i bikarbone možda malo? Muka mi je. Pa vidi, to ne može ni soda bikarbona da svari. To je. Veruj mi. To što je on izgovorio, ja? To te čeka, šta kaže? To što si izgovorio... Što ne čuješ sam, nego Bekuta da čuje za tebe? Pa ja, izvini, ja ne pratim tebe uopšte. Ma da, važi. Dobro, ajde čujemo Snežanu Đurišić. Što se tiče prvog kandidata, apsolutno se slažem sa svim ovim što je Bosanac rekao. Generalno dobro, odlično. Za ovaj krug, ti si fino izgledao, zabavio si nas... Vrlo si pozitivan, to je to. Hvala vam. Što se tiče Vanje, moje kraljevčanke, nije Zorica Brunclik lagana kao pevačica za izvođenje. Pesme su joj prilično teške i zahtevne. I mislim da ti to možeš, ali ovoga puta nisi to baš savladala da bi dobila šesticu. Razlika je između prvog kandidata i tebe i zbog toga si... ti dobila, ali dobrih 5 glasova. Ja mislim da za tebe problem ne postoji. Naravno, o tome će Saša odlučiti, ali sve kako ono mi znamo, mislim da ćeš ti proći dalje, samo nastavi da radiš i malo pažljivije sa repertoarom. Ne morate odmah sve najteže pesme da pevate. A ako već odlučite, onda to mora da bude sažvakano kako treba. Dobro, da čujem Viki. Da, zdravo, Sale, dobro, nek si mene pitao. Sada čujem. Ja se ne slažem sa tim. Da. Ja mislim da je Vanja jedan jako dobar narodnjak. Nama treba, i nedostaje nam generalno na ovoj estradnoj sceni, mladih devojaka koje pevaju narodnjake. Prvo, bravo za odabir Kazni ga Bože. Znači, ta pesma jako dugo nije bila. Baš si me oduševila svojim odabirom i bolje da imamo tako nekako nešto drugačije pesma. Ja obožavam tu pesmu. A što se tiče a tebe nema, a šta je tu falilo? Mnogo toga. Nije. Jeste, jeste. Nije. Može da se, mislim, Zorica to peva tako kako peva, fenomenalno. Pa ne možemo svi da budemo Zorica. Ali ne možemo svi da budemo Zorica. Zato je ona Zorica Brunclik. Znači, zato je ona Zorica Brunclik, tako je. Ali ti si to otpevala jako dobro, imala si sve ukrase, bila si tačna, ti si jedan jako dobar narodnjak. I uopšte se ne slažem s ovim što su prethodno kolege rekle vezano za Vanju. Što se tiče Alena, prva pesma mi je bila onako, ne bi to komentarisala, a druga pesma je bila jako dobra i zbog druge pesme si dobio moj glas. Hvala. Dobro. Hvala. Da čujemo Anu Bekutu. Pa, Violeta je ovde, koliko sam shvatila, sad slušam njeno izlaganje, uvek kontra od svega što smo rekli. To joj je manir. A šta si ti rekla? Pa ti tek sad pričaš. Ništa nisi rekla do sada. Pa ne, pričali su... A ti, Bosanac, ste jedno, izvinite, nisam vas prepoznala. I Snežana, mi smo jedno. A i Snežana je s vama? Izvinite, nisam vas prepoznala. I Miloš, i Miloš da ne postoje klanovi. Upravo sam profurao sa Snežanom, tako da uzeo sam Snežanom. Onda kad ne bi rekla, dobro je Violeta, dosta si pričala, pusti sam mene. Nisam, ja mogu još mnogo da pričam. Kad ne bi rekla, ja se ne slažem. A uopšte ne kaže sa čim se ne slažem. Pa evo rekla sam sa čim se ne slažem. Sa njim. Sa drvima se slažem. U refrenu devojka peva dobro, u refrenu devojka peva odlično, u visinama, a čim je to dole, malo niže, ti trileri imaju jodl na i proskiči, nije to to. Viki, ti to čuješ, ali ne znam zašto si kontra. Ona se ne slaže. Pa dobro, nema problema, ima žena pravo na svoje mišljenje, ali nemoj naše kuditi. Evo, neću više. Ali nisam znala da su Snežana, Ana i Bosanac jedni. Eto, sad znaš. Kakav je ovu, kada je čuva za to? Snežana mi je u jednoj emisiji predstavljena objasnila da vi niste isto.
Ja nisam ona je rekla da ste isto. Šta znači isto? Šta pričaš gluposti? Ali ona to rekla, ja pričam gluposti. Bićeš na televiziji, Viki, ajde pusti. To ne kaže svoje drugarici da pričam. I Marija je s nama. Mi imamo ista mišljenja. A i Marija je s nama. U 90% slučaja. Snežana, pomeri se, Đorđe, ne vidi Snežana. Izvini, molim te, evo. Da li si čula kada je Ana rekla? Ne, i Ceca nije s vama. Da li si čula, Anu, kada je rekla da ste ti... A i Ceca je s nama. Ana i Bosanac jedno i sve. Ali isto mislimo u 99% slučaja. Pa onda ste isto što se... Nismo isto, nego isto mislimo. Pa to su i Ceca i ja isto mislimo. Pa izvini, zar nismo kompetentni, majke ti? Nešto slavno. Pa ne znam za ovu vrstu muzike, ne bi ja sad o tome pričao. Pa čekaj, Snežo, nisi sad u pravu. Zašto mi nismo kompetentni? Pa to je ti, što se Svetlana Ražnatović. Pa što da se ne mešam? Gospođo Đurišić, iz razloga zato što nećemo sad meriti ko je zašto kompetentan. A zašto mi kompetentni za narodnjani? Zašto ona ide na tu stranu? Ja mislim da sam jako kompetentna za narodnjani. Ja ne pripadam riječi klanu i koliko znam. Ma kakvi klan? Ana je klan. Čutiš se vređe. Čuti bre, Ana je rekla da ste... Viki Miljković uzima Ana je rekla da ste vi klan. I šta hoćeš? Nije. Čuti džove. Viki je rekla da... Možu te poljubi. Kada je odluka, ja nikad nisam čula za to. Šta nisi čuti? Tako da Snežu odluči se ili ćeš tam će... Šta si ti ovrzla na Snežu? Pa ti si se sama bacila. Ma ja ću da ja hoću od Viki. Pa i Lilijan, jasni se, imaš se, Viki. Ja sam tu, a ne čak sam sama. Znam da pričam, znam da slušam, znam da pevam ove pesme. Tako da, ali moraš da kažem ono što ja kažem, kad je u pitanju narodna muzika, i te kako ima težinu. Aj sad ti pričaj. Mi to ne osporavamo, ali zašto ti pocenjuješ moju težinu? Kad ja da ja čujem, pa onda i moja reč ima težinu u narodnjacima. Ne, i moja reč ima težinu. Moja ja je poštovija. Samo da je vako svaki dan. Ajde, težina od Viki je kao... Ajde, čujemo Anu što priča. Goluba. Čole je sa nama. Zvonio se zbog smrka kao. Pa da. Jeste, jeste. Viki sama protiv svih. Da, Viki ima težinu. Od kako sam došla Zvezde Grada, bila sam sama protiv svih. Ali si se izborila. Izborila si se. Tebe ti to znaš. Dobro, mene, ne, jer ja sam ja vas volim sada da čutite svi i da čujem Anu. Izvoli, Ana. Alene, odličan. Odmah sam ti dala glas već nakon prve pesme. Samo te molim za jednu stvar. Da više ne... Ja znam da time ubijaš tremu i ono, ajmo društvo i to, to izbaci, to ne treba ovde u takmičenju. Ni ona, ni kad je on rekao ajmo društvo? No da, idemo društvo. Jedno se jednom omaklo, da, da. Promaklo ti se nešto, eto, bez toga u buduće. Inače je ovo tvoja sezona, evo to ti ja kažem, ja te poznajem dugo. Ako već hoćeš da kažeš onda, izvinjam se, nemoj ajmo društvo, nego idemo društvo, znaš. Idemo, idemo. Ne, ne, bez toga, vamos, vamos, kako kaže Nedav, znaš. Što se Vanje Nešković tiče, mislim da smo juče Svetlana i ja pričale o njoj. Ona će sigurno proći, ona je dobar kandidat. Večeras nije imala sreću sa drugom pesmom, prva je bila mnogo bolja. A Svetlana zna šta treba da ti da za sledeći krug, ja verujem da ćeš proći u sledeći. A kako, zašto ne bi prošlo? Dobro da vas pitam. Odlično peva, devojka. Da vas pitam vas u žiriju, što ste oterali Viki? A, evo je vas. Neće me oterati tako lako. Ne, mora da proda još jedan stan. Ja vidim, nemate, ne sediš tu rekord. Još jedan stan je otišao na Bežaničkoj kosi i to je to. Dobro, da čujem Đoleta, da vidim šta će on da kaže. Ja ću da kažem ovako, divno je kada nam veče počne sa ovako divnom energijom dvoje mladih ljudi kao što ste vas dvoje. Pre svega, hvala vam na to. Hvala vam. Kandidat broj jedan, tu razdraganost koju ti imaš, dečačku u sebi, to zaista retko ko od kandidata je pokazao u prvom krugu i ovo prošle nedelje u drugom. A s obzirom na tvojih 19 godina, ta vrsta svedenosti, vaspitanosti i damskog ponašanja na stejđu dok pevaš je isto tako jako retko zavideti. Mislim da oboje zaslužujete da idete dalje. Svaka čast na direktnom prolazu. Hvala od srca. Hvala vam. Mili. Pa ovako. Da. Ale, to je 6 glasova. Zasluženih, bravo, tebe čeka tu stvarno sjajna budućnost. E, sad pazi šta ćeš, pričaš, ajde. Samo smatram, taj rock imidž tebi ne odgovara. Ti si
fantastičan kandidat, fantastičan ovaj potencijal, o kandidatu broj 1. Aha, izvinite. Da, samo se njemu obraćam. Radujem se svim tvojim sljedećim nastupima, ali daj da budu još, sad menjaj, sad sa Marijom sedi, imate otvoreno apsolutno sve. Ti si za mene predivan i to je ono što sam i u prošloj emisiji i ranije. On zaslužuje 6 glasova. I dobio si. I svaka čast. I to je realno. Hvala od srca, eto, iskreno. Hvala. Tako je. Vanja, gledaj, moram da ti kažem da slučajno Bosanac nije pokazao da ono da ima, što se kaže, i da još rade. Ja bi ti ukineo glas. Radi toga što ti si meni predivna i čuje se da je sve to tu negdje, ali nisi iznijela... Mi, da li je, gledaj, Zoricu Brunslik pevati, mislim da to, da. Mislim da to bi trebala da radiš jedno 5-6 krugova sa Cecom i onda da se zaletiš na Zoricu Brunslik. Ovo je bilo prerano. Mlada je ona za Zoricu. Tako je, nije to. Dobro, ali nakon 5-6 krugova rada, ako sad lociraju, vidi, takve mili, ćemo pesme. Izvini što te prekidam. Čekajte, bre, to po tome... Ona će da radi sa Cecom, ali ti sa Cecom... Nikad ne reci gotovo... nikad. Ne. Neće da može. Neće da može. Ja sam sa Cecom radio toliko da imamo za 5 karijera. Tako je. Tako ali, da ne znam šta pričaš. Ali više, znači, ništa. Nažalost... Nešto mi izgleda šeste karijera. Jel to ti Cecu pokušaš da spušiš? Nešto mi izgleda da je presuda pala u poravnanju. Nešto ni Ceca više ne strelja očima onako. Izvinite, oni su imali jako uspešnu saradnju. Tako da, kako ti ti... Boske kuma uključila jako uspešno, to se kod nas kaže, kad kažeš jako uspešno, to je znači deminutiv. Mi smo imali nenormalno uspešnu saradnju. Fertih, fertih. Što znači ako ste imali... Finito, finito. Ali oni su imali... Na ruskom, ako hoćeš. Mi smo to imali sa Brenom i sa Miligramom. Kanjec. Nemoj ruski, nemoj ruski. Ukrajinski, ukrajinski. Kanjec isto može ukrajinski. Zašto se menja ono što je dobro? A reci mi, zašto se ne bi presekla? A zašto se ne bi presekla? Zato što je dobro. A ne. Ono što je dobro ne menja. Muzika, muzika uopšte ne funkcioniše tako. U muzici se... Ti si po sistemu kad biznis se razradi, odmah ga prodaje. Ne, ne, ne. Muzika funkcioniše da sve što treba da se desi, se desi. Dobro. Kad? Kako? Šta, mi smo i ranije prekidali. I onda pukne. Ne, od 2006. do 2011. nismo radili. A dosta je bilo. A zašto ste se posvađali? Zato što je Mili... Zato što je Mili divan čovek, a ona je, mislim, ona je problem. On je jedan divan čovek. Dobro, ajde sad da čujemo za kandidatkinju broj 2. Ja jesam. Ajde, Mili. Ajde, mislim da muzika... Ajde, svrši, molim te. Pa... Da. Da ne nastavim. Muzika, verujte, je jača od svih nas i od vas kandidata i od svih ovi ovdje. I muzika se dešava tačno kada treba da se desi. Dobro, Mili, završi više repre, Mili, nisam znala. Mislim, da bi vama bilo jasno. Završit ću ti da razvijem neki ponovno pesmu. Sredit ću ti, Mili, smatraj da ti je to zređeno. Ajmo dalje. Umorni smo te. Ti prvo naučiš šta je jodl. Jo, Mili, bit ćeš na televiziji. Bit ćeš na televiziji, veruj mi, nijedu reći nećemo izbaciti. Ajde, Mili, završi ga. Tiho! Hoću da kažem, Vanja, meni se mnogo svidelo. Ali nije baš za 6. I mislim da je ovo realno i drago mi je da glasamo konačno realno. No, Maro. I izborio sam se pored Popovićevog uticaja. Em je Vanja, em je iz Kralja. Maro. Bravo. Ja sam zadovoljna za drugi krug, sve si uradio kako treba i verujem da ćemo gurati onako. Poprilično hrabro nadalje, srećno. Ceco. Hvala vam puno. Draga moja Vanja, meni je prosto u prirodi da moram da oponiram žiriju, to je jače od mene, ali mila moja, ti znaš sama da nije ovako zvučalo na probi, ti znaš sama da nisu Trileri tako trebali da zvuče od Zorice Brunslik kad upadaš u pesmu. Hvala, Ceco. Čuti. Hvala. Ja kad govorim, molim te, ćuti. Jesam li lepo rekla sada? Malte ne sam se izvinila žiriju za reakciju. Petljala si se i ti meni kao moje izlaganje. Do kraja emisije on glasa samo za tvoje kandidate. Kaži ženi poslali. Pa Mili je jedva čekao. Pa ajde Bosanac, ali Mili jedva čeka da progovori. Mili bi progovorio na guzicu, veruj mi, samo da kažem. Kad sam u pravu. Pa dobro, sačekaj da žena kaže nešto. Na doći se to.
hoću da kažem da je pet glasova potpuno realno, teška srca da priznam, ali treba biti iskren i pošten, prvenstveno prema tebi, da bi znala gde da ispraviš i šta smo ono tražili, šta smo radili. Ja sam čula da ti je suvo grlo i u Breninoj pesmi mi nisi izvela sve trilere gde smo se dogovorile, je li tako? To su male greške. To nije nešto što je nepopravljivo. Ali si ti meni bila sjajna večeras i da će Bog da prođeš dalje. E, sad si usrala Viki do pravi. Tako je, Ceco! Tako je, Ceco! Ne izražavaj se u ovakvom majem Ceco! To se ne čuje na televiziji. Rekla sam da se ti slažeš i vidiš da sam u pravi. Sad si Viki pokopala. Ti si jedan dobar čovjek. Ja se isključivo slažem sa Viki uvek i zauvek. Da se zna. Da se zna. Ona je rekla sve isto što sam ja rekla. Šta hoćeš? Da su to neke sitnice. Tiho! Nema kraja, definitivno. Žiri je toliko nadahnut. Prosek obraćanja je izuzetan. Ušli smo u 36. minut nakon prvog para, ali to je dobar znak. Hvala, uživat ćemo u tvom nastupu ponovo. Tebi čestitamo samo napred, a mi imamo nameru da nastavimo da uživamo u sezoni. Hvala puno, čao. Velsan Zulović i Anđela Đurić. Velsan iz Bijelog polja i Crne Gore, Anđela iz Lazarevca. Velsan u timu Đorđa Davida, pet glasova ima u prvom krugu. Ja ću dalje da ti pišem pjesme, Edo Abdović. Ovde je Velsan druga kolega. Ja ću dalje da ti pišem pjesme, ti ćeš mi biti u svakom snu. Ja ću i dalje pričati sa tobom noćima kao da si tu. Kaži mi srećo, kaži mi tugo, da li noću pomisliš na nas? Da li ti se nekad u samoći dugoj učini da čuješ moj glas? Će reći, ona nije tvoja, ja ću i dalje da se pravim lud, ja ću i dalje tebi da se nadam, da se nadam tebi uzalud. Kaži mi srećo, kaži mi tugo, da li noću pomisliš na nas? Da li ti se nekad u samoći dugoj učini da čuješ moj glas? Gazi! Kaži mi srećo, kaži mi tugo, da li noću pomisliš na nas? Da li ti se nekad u samoći dugoj učini da čuješ moj glas? Da li ti se nekad u samoći dugoj učini da čuješ moj glas? Hvala Velsane, bila je to prva pesma. Iz Bijelog polja odlazimo za Lazarevac, Anđela Đurić. Ivanova Korita, Merima Njegomir. Prva pesma, ovde su majka, baka i brat. Koliko beše glasova, mama? Pet glasova. Prvi krug. Bila emocija. Prati profesorka, mentorka Ana, daje ritam. Da čujemo Anđelu. Vole, volu je lijepa Anka, pojila je bodo majka. Bistrom vodom sa izvora, sa korita Ivanova. Čili je svi ljekari i vračare i travari, ali Anka će crvene zbog ljubavi izgubljene. Ne pomaže vam
jel ima neke veze Anđela sa Crnom Gorom? Sa Bosnom. Ali ide za Bosnu preko Crne Gore, jel? Preko korita, jel? Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, ni ljekari ni travari. Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, ni eksu mi stara moja, petna usta Jovanova. Ni eksu mi stara moja, petna usta Jovanova. Hvala, to je to. Idemo dalje, ponovo odlazimo za Bijelo polje. Ja sam Zulović. Luis! Slike u oku. Pripremio sa Đorđem Davidom. Daj ritam, Đorđe. Dolaziš ti, korak ti znam. Susret sa tobom, toliko mi ulepša dan. Da više ne znam nisam, da možda nijem sam. Zagrljaj moj poljubac tvoj, sumnje sad nema, nije to nikakav san, to dobro osjetih ja u svojim grudima. U tvome oku slike su jasne, srećno će živeti, kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati, hej, dovoljno je to. Kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. U tvome oku slike su jasne, srećno ćeš živeti. Koga je sad uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Tri za sada tri. Možda bude još. Ajmo, Anđelo Lazarevac. Senke, Aleksandar Prijević. Druga pesma. Mislila sam, bit će mi sve jedno, ako ona dođe, ako se vrati. Raspravljaju nešto Milice, Eca, Viki traže rešenje za to šta je dobro, nije. Evo sad Viki daje još jedan glas za Velsona. Je li bilo teško pripremati se, naći dobre pesme? Šta kaže vaša ćerka? Nije bilo teško. Ne. Pa nije, pa ipak ja naučila. Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena, ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Koga laže da je njeno, ono što je moje, nije kome je rečeno, nego kome suđeno je. Da vidimo, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 6, 2, 6, 2, 6, 3. Mislila sam da je neko otkazao glas. Ideš dalje, bravo, da. Čestitam tebi i Đorđu. Marin glas je bio šesti, time si rezervisao svoje mesto za naredni krug takmičenja. A što se tiče Anđele Đurić iz Lazarevca, Anina predstavnica, tri glasa, malo nezahvalna pozicija, ali vidjet ćemo šta će biti s tobom, Anđela. Tako je žiri glasao, pa redom da ih saslušamo, može? Može, Maro.
Ja sam dala prednost kandidatu broj 1 u ovom duelu. Razlog je vrlo prost. Pevao si bolje, tačnije. Kandidatkinja broj 2. Lutkova nije bilo dobro večeras. I ti imaš malo problemi sa nosićem svojim i sa bojem glasa. Sve se to večeras čulo, nije bilo dobro. To je najlakše što mogu da kažem. Svetlana? Pa ja želim da kažem da je definitivno Dragan Bosanac gluv. Gluv! Mojoj Vanji nisi hteo da daš glas. Ovoj devojčici sam ja apsolutno svesno dala glas, zato što ima 19 godina, zato što je talentovana i tek treba da postavi svoj glas. Zato što je drugi krug. Izvini, molim te samo da završim. Samo da završim, molim. Bosanac je osakatio Vanju. Sedi. Ne, ne, ne. Bosanac je osakatio Vanju, a ovde je zbog Bekute dao glas. Uvek. Tako je. Zbog Bekute. Pa je to pravda? Uvek je to. Je li to pravda? To je moje ukus. Je li to pravda? I Vanja ima 19 i ovo dete ima 19 godina. I bilo je sve vreme falš ovoj drugoj pesmi. Ali je dobra pesma izabrala. Ali ja kažem ti, čistog obraza kažem, imaš 19 godina, dao ti Bog glas, imaš lep triler i to sve, samo treba se postavi grlo da smanjimo taj falš i sve to, to će Ana, ako Bog da prođeš. A ti, sram te vi. Nisam ti ja mili, bre. Muzičke karijere te sramilo. Da ti moje dete sakličeš. Jesi rekao, kredibilite da izgubiš. Jesi rekao. Hvala lepo. Hvala lepo. Ti si se prvi put složila sa Milijem. Meni je drago. Dobro, čujem Bosanca. Ne treba Bosancu advokat. Hvala lepo. Da čujem Bosanca, izvoli. Evo ovako. Ja sam čuo samo jednu rečenicu koju je Bosanac ti rekao dok si mu držala vakelu. Rekao je, imala je bolje pesme. To si rekao. Da, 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 baš mu je našo opravdanje. Da, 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 komercijalnije pesme. Znači, a tebe nema od Zorice Brusnik i Kazni ga Bože lepe, to nisu dobre pesme. Ne, da, da, jeste, jeste. Ne, samo da kažem. Sad ću vam ja sve pojasniti i bit će vam jasno sve. A nisam kažem. Daj da kažem, da se možemo smeriti. Da se svađa. Prvi kandidat. Ceco, slušaj sad. Prva pjesma je jako fino otpjevana, druga je bila strofa falš, sve vrijeme nizak, ali tvoja boja glasa, tvoja nadahnutost i igra tvog mentora je presudila kod mene da ja nisam mogao da odolim, da ne glasam za tebe. Što se tiče druge kandidatkinje... Igra mentora. Da, igranje mentora. Pa Ceca dok je ona pevala malo pre, Ceca... Ceca je upropastila svoju kandidatkinju zato što se šokirala kako je loše pevala i stajala ko mumija stajala. Ja nisam znao, ja sam bio na njegovoj strani. Ceca, kako je stala? Ko mumija. Ko je stao preko mumije? Ti. Pa ima li veće mumije od tebe, majke? Samo ti kažem. Ima li veće mumije od tebe? Je, prema tome. On je lično poznavao mumiju. Sam ga oznao čemu priča. On je lično poznavao. Tutankamon i on, brate. Molim. A ja sam baš htjela da pitam Ilija s kim je on, ali evo, rekao s kim je. Ja sam mlada generacija. Ja sam ovo Cobi i Jala i to. Jao, Miline, tepaj sebi, više ću ti moliti. Čekajte, neka ja. Nego prozovi Violetu da čujem. Ne, čekaj, čekaj, nastavimo sada. Da čujem što nije moje kandidatkinje. E, sada idemo na kandidatkinju broj 2, da čujem. Broj 2, jel, rekao sam, počeo sam. E sad, gledajući kandidatkinju broj 2 i gledajući potez Ceci, koja se istraumirala iz početka na njenoj kandidatkinji, ona se jadna... Shvatila je da ste vi tu negde zajedno bile skoro i dala je glas. A ja da ne bi Cecu traumirao, ja sam nju podržao. Fini čoveč. Da bi joj bilo lakše da shvati koliko ne zna. Jer nije strašno kad znaš koliko ne znaš. Strašno je kad ne znaš koliko ne znaš. Prema tome, ja volim Cecu. Tvoj problem je što nećeš lepo da kažeš, kao ja dok sam sedela tamo, rekla lepo. Žiriju se obratila i rekla, smatram da ste dodelili dovoljan broj glasova, nema problema, ali u redu je ovo, u redu ono. Ali Bosanac je trebao moje kandidatkinji da da glas kad vidim zašto je sada glasa. Dobro, ipak ću, moram ovog puta da spasim Bosanca. Zašto bi ga spašavao? Zato što je dao treći glas da devojka ne ispadne. Da. Nemoj ti da se preglaši, nemoj ti. Mili, šta sam rekla? Ova kandidatkinja je od moje koleginice Ane Bekute. Šta?
Samo da dozvoli. Od moje koleginice Ane Bekute, koja je u novinama prozvana da je u zaletu svoje karijere i da nju ne bi ja sapleo, ja sam joj dao glas podrške. Znači, zbog da dalje Ana Bekuta znači ide u zlatem... To je za Anu glas. Za Anu glas. A, dobro. Znači, ipak blistane se glasa za mentora, blistane. A ne za to, kandidata. To smo hteli da dolazimo na moje. Ipak Bosanac glasa za mentora. Opet dolazimo na ono čemu sam ja pričala u godinama. Jel vidiš ti kako ja bacim? Ko ti glasaš za mentora prva? Ajde, pričajte. Šestu glasova si dala za, samo za njih. Đorđe, bez obzira ti, kako kopeva. Nisam ja kriva što Ceca i Đorđe spreme dobro kandidate, pa ja moram tako da dam glas. Tako je, kumo, tako znači, je. Znači, ti spremi kandidata, dobit ćeš moj glas. Tako je, to je čudo. Jesam ja sad ovo čuo? Jesam ja krivo čuo ili on je svano to? Dolazimo na moje reči da se glasa za mentora, ne za kandidata. Ajmo dalje. Čekaj, Mili, pa daj, smirite se ljudi. Viki, da te čujem. Tišina. Rekla je sad, Učuti bre, Mili. Ja ne glasam za mentora, ja glasam za kandidata, kako ko otpere. Ma nije valjda. Pa gdje bre, 600 puta zaredom si glasala za Đorđeta i Ceca. Mili, nije za Đorđeta. I za Đole i Ceca non stop. Dve sezone. Mili, oprostila ti je Ceca. Molim te, smiri se. Spusti loptu. Spusti loptu. Šta pričaš? Sad Popoviću ti se sa mnom oko honorara. Pa nema. Hoću da zna publika. Prvi put, ovo što nisi dala glas, čak i ovde, to je zato što sam ti ja nagovorio. Đura će ti oprostiti što te je tukao. Zamolim te Ceca da te oprosti. Radi ćeš u bez. Samo ti kaži. Samo se smiri. Molim te, spusti me da pričam. Šta se ti sa mnom oko kandidata? Ja moram da vam kažem, od svojih komentara... Pa vi šta ti napravimo od emisije? Dragan Bosanac i Viki, termin koji najviše upotrebljavaju od stručnih termina je Ceca. Ceca mu dođe termin. Jeste primijetili? Oni izgovore svaka četvrta reč je Ceca. Da, ti upotrebljavaš od stručnih termina, ništa. Ja sve, stručno onako kako radim. Studio, tako radim. Dobro, hvala. Violeta, hoćemo da nastavimo. Bosanac, i Saša Popović je digao ruke od vas. I on vas više ne prekida. Što se tiče kandidata broj 1, bio je jako korektan. Sve si ispoštovao ono što je trebalo. Dobio si moj glas, jer nisam, mi ne sedimo ovde i da baš čekamo samo da jurimo vaše greške. Taman posle, mi gledamo da izvučemo ono što je najbolje kod vas. Vrlo si to lepo i korektno odradio, nisi imao nekih preteranih grešaka, bilo je sve pitko i lepo, mislim da ti je jako vruće u tom kaputiću i u toj roci, mislim da ćeš da umraš od vrućine, tako da ću skratiti svoj komentar, što bi zamolila i kolege. A što se tiče kandidatkinje broj 2, Lutko, nije bilo dobro. Što se tiče prve pesme, bila je suviše školski otpevana. Naivno. Ništa, znači, nema povezanosti, nema ništa. Čekala sam drugu pesmu i zaista sam želela da ti dam glas, jer kao što sam malo pre rekla, mislim da nam trebaju ženski kandidati koji pevaju narodnjake i stvarno želim da dam podršku, pogotovo narodnjacima volim da dam podršku, ali druga pesma, ako ćemo iskreno da pričamo, stvarno bila je i gora nego prva. Nije bilo dobro, bilo je dosta falševa, dosta nekih nesigurnih trilera, vibrato je bio, da ne kažem tvoje mentorki šta, jer će ona odmah se baciti na moj vibrato, odmah ćemo ući u sljedeću raspravu, ne mogu stvarno piša. Tako da to nije bilo dobro. Dobro, Snežana. Velcane, odlično. Samo napred, znaće Đorđe šta će dalje s tobom. Bravo. Što se tiče Anđele, Anđela, mnogo je to bilo onako, ajde da kažem, žargonski njanjavo. Amaterski, ne pomaže voda, znaš, malo treba tu drajfa, znači to... Ali zasluženo. Ana, ako budeš prošla dalje da odradi s tobom, ali ne možeš se igrati sa tim da u jednoj pesmi, u prvom delu jedne pesme pevaš neke vokale, falset neke punim glasom. To su sve stvari koje moraš da rešiš da bi bila pevač koji peva jasno, glasno, da te svi čuju, razumeju i da ti veruju, što je najvažnije. Dobro. Đole. Ne, ja moram reći nešto, ja ti više emisiju nemoj... Prvo što, treći glas sam ti dala, ja da ne ispadneš, jer smatram da ne treba da ispadneš. Ja ti više emisiju ne mogu praviti, ja odo malo izađu da se, pa ću nastaviti istim tempom. Ako, hvala Bosanac, izađi malo, proluftiraj se. A ti, Ceco, vodi računa o sebi. Evo ga opet. A ti, Mili,
Idi, obriši se, toliko se podmazao da više... Jer, teca... Je li ima Bosanac večeras nekog svog takve... Ima, a, dobro. Dobro, tišina, Tutankamon, vrati se. A? Tutankamon, da. Sale, ja sam jako razočaran. Sad ću ti reći zašto. Kaži. Ja sam mislio da će se pre pomiriti Putin i Zelenski nego Ceca i Mili. Pogledaj njih dvoje koji se smeju, komuniciraju, podržavaju se. Šta pa žena velikog srca? Ozbilja nemir u moje srce. Čekaj. Ja ne znam o čemu se radi. Evo, ja ću ti reći. Ovo je strašno. Ja ću ti reći. Ceca se nasmejala slučajno Miliju i ovaj sad priča s njom, vidi samo... Vidi šta god, ja napuštam koaliciju... Ja ću da otvorim takmiče i ovdje koje je paralelno s ovim takmičima. Moram da obrijem glavu da ličim na njega da mogu da... Ko se više od vas šlihta Ceci? Isključite Miliju. Ja ću lepo da zapisujem. Isključite Miliju. Ne može da mi isključi. Ja ću napraviti takmiče. Determinišite ga. Popović i Bosanac trenutno vode ubedljivo. Samo da znači. Jedino Ana Bekuta je blizu mene koja je realna, koja kad treba se šlihta, šlihta. Kako te nije sramota? Kako te nije sramota? Čekaj ljudi, ovako. Ja sklapam novu koaliciju, a to će da bude koalicija ovako. A ti si u samom vrhu, iza Sanja, Marija i ja. E, to je nova koalicija koja je upravo nastala. Zašto? Hvala Ceco. Zašto, majke ti? Na izdaji. Ovo nema smisla da se ti Miliju smiješ i on tebi sediti i to si čekala da sedne pored tebe. I sad pričaj. Pa ti si zaljubljen. Kad si upoznao ti? To nije u redu. Čovjek je zaljubljen. Pre šest meseci. Gledajte, ono što vi ne razumete, od prvog dana do danas, Ceci, ja imam potpuno isti odnos. Znači, nemate ga. Potpuno isto. Znači, ne konstatujete dva posle. Pa imate, čekaj. Pa imate isti ovo zato što ste i dalje na sudu. Ne, ne. 92. Iste na sudu? Tako, Ktitor Folk Liga. Čekaj, bre, iste na sudu ili? Mi smo se tada upoznali i potpuno isti odnos do dana današnjeg. Tako da nemoj da analizirate nešto što vam je nedoči. Nije istina, bro. U zavodi sud, ako mogu ja da se popnem ko žaba uz mrtvi, i predvidim vreme. Marija. Dečko će da proključa kaputiću. Kandidate, možete da imate. Samo moment. Kandidat mi na broj dva pušta mi u baražu. To je to, možda idete. Doviđenja. Ajde. Ćao. Sačuvajte malo teme za ostale kandidate. Da vidimo koliko će vas inspirisati. Zavisi od toga koliko će biti da... Huseni Spasoli, Zoran Pavlović. Huseni, Sarajeva, 21 godina, u timu kod Miligrama. Dve sestre su ovde, upravati, je li tako? Da. Dobrodošli. Dobrodošli. Otac Beki Bekić, prva pesma, koju izvodi ovaj momak iz Sarajeva. Vežbao sam Miligramom, pripremao. Dok je otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. Imao je mnogo nas, kćeri i sinova, i učio djecu pošteno da žive. Ponekad bih popio, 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 kasno kući stizao. Jorgan bih otkrio i suze bih pustio i svoju djecu redom ljubio. To je život, djeco moja, čuvao vas i po dobru.
oca rođeno. To je život, djeco moja, čuvao vas Bog i po dobru upamtite oca rođeno. Hvala. Bravo, hvala. Idemo dalje. Prebacujemo se na poziciju broj 2. Zoran Pavlović iz Bratunca, Bosne i Hercegovina. Ne pita Jacu Pević, prva pesma u timu kod Viki Miljković. Zoran, tu su brat, devojka i tata. Dobrodošli. Bolje vas našli. Se bojite? Ne, ne, mi ne, a za njega vidjet ćemo. Jel vam pričao, jel ima treme, nema? Pa prošli put nije imao, inače isto nema. Ajde ga čujemo. Konobar ne žuri, ne gledaj u sat, ne donosi račun da se plati. Ako možeš vreme, vrati unazad, da je vidim život ću ti dati. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživim ne znam da li ću moći. Konobar ne žuri, ne gledaj u sat, još je rano kući da se krene. I svetlo priguši, molite tvoj brat, da u mraku gledam oči njene. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne preživim, ne znam da li ću moći da preživim, ne znam da li ću moći. Dva glasa za Zorana od Snežane i od Đorđa. Idemo dalje, ponovo u Sarajevo odlazimo. Husein Spasoli. Jej, otkad sam se rodio, Sinan Sakić. To je druga pesma koju nam izvodi ovaj momak iz Sarajeva. U timu kod Miligrama, sestre skrštenih prstiju, ruku, prizivaju sreću, nadu. Brže izdanje da vidimo da li osjeća scenu, i to se gleda i ocenjuje. Da li može potencijalno od jednog dana drži koncerte na velikoj sceni. Ej, otkad sam se rodio, sreće nisam imao. Zašto si me ostavila? Samo ti si sreća bila. Zašto si me ostavila? Vidi Miligrama kao na koncertu u areni skače, a i Marija isto se raduje. Dala mi jedan glas podrške, vidi. Da. Mislim, to što Miligram igra, to je manje više, to se ne ocenjuje. Nego ove ocene su bitne više. Ej, otkad sam se rodio, ništa nisam imao. Ej, otkad sam se rodio, nikad ništa nisam imao. Samo ti si moja bila, zašto si me ostavila? Što si me ostavila? Opa, radost života. Imate vi pravo da igrate. Možda mu doneste sreću.
Nema na čemu. Aj sad drugi pevač. Idemo, Zorane. Izađi mala, Feri Davnić. To je druga pesma koja nam donosi ovaj momak iz Bratunca Beša, tako? Da. Ovo je prvi put da se takmiči Zvezdama Granda. Vatreno skrštenje, drugi krug u toku. Valjda će biti sve kako treba. Pa, zašto ne bi? Ja sam noća snio da sam s tobom bio, ali to je samo sad. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši majski dan. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši majski dan. Izađi mala, izađi mala, izađi mala čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Ne kaže se hoću da ti čujem glas, hoću da ti vidim glas. Da vidim. To je za žiri bitno, hoću ti vidim glas. Glas manje više ako se čuje i ne čuje. Bitno je da ima četiri, da se vidi više od četiri glasa. Valjda će se vidjeti i više. Da, ti si dosta valjda. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Pet, dakle ujednačeni ste, ali definitivno kad se ovde zapeva narodna muzika, zaista naša publika odmah skače na noge. Skaču da čak su... i zabavnjaci. Tako je, kad je pesma dobra, onda se tu ne bira. Upropasti nas sama, braš. Pa evo, Husein Spasoli Sarajevo, Milio predstavnik sa velikih 5-2. Pa ja te pohvali malo pre, a ti... Baraž, ista situacija i sa momkom Zoran Pavlović iz Bratunca, Bosna i Hercegovina. Violetin predstavnik, koja će braniti tvoje boje. Ona će braniti tvoje boje, ali još malo samo do tog momenta. Prvo žiri da kaže. Da, vidi, Mili. Tebe upropastila slučajno, ne namerno. A Viki upropastila namerno. Pa naravno. Šta bi vidi drugo očekivali? Pa ne, ja je pohvali. Kako pa jedini ja i ona. Džabe, ja se ne ložim na te šliktaš. Ja se ne šliktam, niko me nikad doživio. Ala, da čujemo tebe prvo, pa ćemo onda. Tiho. Ja nikoga ovde nisam oštetila. Ja jednostavno smatram da ova dvojica momaka treba... Nisu za šest. Tako je. Nisu za šest. Kandidat broj jedan, Husein Spasoli, je poprilično tanko pevao pesmu Otac, koja je preteška jedna pesma Bekija Bekića. Tako je. Otkad sam se rodio, jedna vaćaroška pesma, jedan ogroman hit, i tu si podigao publiku, ali meni nije promaklo to što je ti nisi dobro otpevao. Dakle, Saša će u baražu odlučivati ko je od vas dvojice da za dalje, možda ste obojica. Ja u ovom momentu ne mislim da ste obojica za 6-6. Dobro, a kandidat broj 2, Viki, Zoran Pavlović, Viki ovako uši namestila da čuje šta će. Seče fraze, ono, konoba da žuri, ne gledaj na sat. Tako pevaca. To peva uživo. Oni svi slušaju snimke uživo. Niko ne sluša originalan. A nije tačno. I studijski snimski zvuk. Tačno, pevači slušaju. A nije tačno. Jeste, jeste. 90% pevača slušaju uživo. Snimke uživo. Pa šta? Kratio fraze. Nije dobro. Pa šta? Gutao reči. Gutao reči. Izađi mala. Pojavljuje se nešto u grlu ovde. Ne pojavljuje. Da li ti je visoko? Ti puko glas? Nije visoko, jako je vruće u studiju. Osušilo ti se grlo. Žao mi je, dečko, nije dobro zvučalo. Dobro, šta kaže Viki? Pa opet se ne slažem. A ja?
A što da ne slušaju evo, snimke uživo? Bravo. Pa i ti isti pevači pevaju i na snimku ja i uživo. Ja teram nije moje isto, kandidate, Niki. To da, nije dobro. Nije. A šta je loše? Pa šta je loše? Mi u ušima imamo originalne studijske Čekaj. Snimke. Mogu to ja znači da tvoj snimak isto. Uživo ili Snežanin ili Cecin ne treba niko da sluša. Ne. I po tome može ne treba da sluša, ali ne može da se takmiči s njim. Ali zašto? Ne može. Pa zašto? I zato što imaju falša svi. Ima falša, ima kraćenja, ima... Pa nije tačno. Možda se ne zna više sviđa ta. Znači, uopšte se ne slažem. Pa sad ste vi propisali to pravilo. Jesmo. Znači, propisali ste to pravilo da mora... Nije to pravilo, to je savjet, Viki, bre. To je samo savjet. To je pravilo, pravilo. Ne moraš da uvažiš, po Bogu. Vi slušate, valjda, ono što neko otpeva u tom trenutku. Ma ti si apsolutno raspoložena za svađu. Ne. Ja se uopšte ne svađam. Vi slušate ovde šta neko otpeva. Da li je to dobro ili loše? Da li je falš ili nije? Da li je ritmički dobro ili nije? Pogrešno skidaju pesme. Nije za šest, Violeta. Tvoj kandidat nije za šest. Ne polemišemo tome, nego zašto vi ne date da deca slušaju i pesme koje nisu originalne? Mi ne branimo, samo mislimo... Čekaj, Snežana, molim te. Pa moram i Snežana. Pa ne možeš, zato što te nisam prozvao, hoću da čujem Anu i Viki. I ne zanima me šta vi ulazite tu sa komentarima. Snežana, ja kad pričam sa Anom, pričam sa Anom. Kad pričam s tobom, njima drveni advokati ne trebaju. Neki mene brani, kao što tebe brani tvoja kuma. Ali kuma ne priča ništa. Ona ćuti i čeka svoj red. Tako je. Aha. Gospođo. Dobro, gospodine. Povaljeno. Nemoj, Ana, ni priča. Jel meni upada u reč kad god neko meni nešto kaže? Vidiš da gubi. Nego čeka. Kad god ja pričam, odmah eto drugih preko. Ana, tebe slušaj. Ja da kažem, izvoli. Pošto jedina ona nije A ne, ne, rekla sam da ti kandidat nije... Ne pićem s tobom, Popović. A može, što se ti mešaš sad kad ja Ajde, čuje Milija, molim vas, tišina da čuje Milija sada. E, gledaj sad. Ana, hoću da ti kažem, pošto jedina ti sad, nisi dala glas. Slušaj. Gledaj. Pošto Husein je jedan specifičan kandidat. Yes. Neverovatno talentovan, yes. koji traži tu svoju Stoji. Energiju da izbaci. Kad je izbaci, bit će vrhunski. Ali gledaj, dok smo radili tu prvu pesmu, U studiju. Otac, da. Svaki put kad je on otpevao tu pesmu, meni su nekako krenule suze na oči. Slab si na oči. I svi smo mi slabi na oči. Ali to su jako retki momenti, pogotovo što je meni produciranje pevača posao na dnevnoj bazi. Danas kad je otpevao tu pesmu ovdje, u sred onog plesa što sam digao, opet su mi krenule suze na oči. To ali je, meni nisu. Izvini, molite, mogu da završim pa onda mi odgovori. Meni nisu. Izvini. A ja dok pričam, svi sam. To je ono, taj moment je ono što mi tražimo ovdje, da kandidat može da pogreši, ali daj, izazovi emociju. I mi smo imali tu emociju, da li je šest ili nešto, ali ja mislim da on ne dobije glas. Nakon takvog momenta koji je jako redak, a pojavio se, ja, mislim da je to greška. Gledaj, ja slobodno, ja volim da glasaju svi kako hoće, ali mislim da je na osnovu toga trebao da dobije Dobro, tvoj glas. Replika, jer je svih drugih drugi. Drugi koji su to osjetili, bilo je tu grešaka, prepoznali su oni, moglo je ovo, moglo je ono. Ali su svi dali glas zbog toga. Aj polako, mili, iz početka. E, sad kaži, ne treba, ne, sve sam bio jasan. Da. Ti si očito osjetljiv na tu pesmu. Mene ne, on ne, uopšte ne. Nije... Ja sam čekaj, pa daj, prestani! Pa čekaj da kaži sada, žena, pa ne čutila da uopšte ste pričali. Uopšte me nije dotakao, zaista. Ja i kožom reagujem kad pevaju kandidati. Ja sam pomno slušala prvu pesmu, jer tu pesmu volim. Dobro, pomno sam slušala, nije bilo emocije te o kojoj ti pričaš. Možda je bilo u studiju, ali koga to briga šta se dešavalo u studiju? Ovdje ne, ovdje važno. Sam rekao da se to desilo. Meni se to nije desilo. I u ostalom, Saša je tu alfa i omega, on će rešiti na kraju u baražu. A što se meni, što gde meni ide? Možda ja nisam bila sigurna ovog časa da li treba on za šest. Pa sam prepustila Saši. Dobro, da čujem Bosanca. Tiho. Ja bi se potpuno složio i ne bi dalje diskutovao. Sa Cecom. Ne, sad ozbiljno ovo sam. Ne, ozbiljno, pa Ana je sve bila u pravu. Ona ima pravo na svoje mišljenje i to se mora poštovati. I to se mora pokazati jedno poštovanje, a ne na ovakav način biti agresivan, nervozan i biti emotivan, što bi rekli, ja sad neću jedan ružan izraz da kažem za Milija, ali suze...
naš ono, šta je šta rekao... Suze, šta suze, reci, ajde čovjek. Što je Njegoš rekao, žena laže suze prosipajuća, ti si onako malo pre izigravaš, malo igraš. Ne, i... niko od vas nije provalio, Milija. Ja sam, ako sam nešto, ja sam iskren. Prema tome... Od kad sam rođen? Prema tome, ima tu jedan, ja tebi potpuno hoću da verujem na tvoje suze, ali ti ne glasaš. I ti možeš plakat do preko sutra, glas nis dobije. Prema tome, moraš poštovati svoju kolegu. A rekao sam ja, okej. I njen stav. Samo sam objasnio. Ali i kad objašnjavaš, moraš imati argumente. A nije argument kad sam ja da sam nekad se ježio. I ja sam bio nekad plav. A šta nekad? Rekao plav, sam ovde. Samo dozvoli. Ja sam bio plav, visok i nos mi je bio manji. E, a nemoj da skrećeš temu. Ja sam rekao, ovde se pojavio isti taj osjećaj. Upravo zbog toga. Ja sam rekao, sad kad je pevo, se pojavio taj osjećaj. Sad. Grešiš mi. Ne u studiju. Ovde. Sad. Nije i svi ste ga prepoznali. I ti si ga prepoznao. Šta smo prepoznali? Prvi. Jel možemo dalje? Nema reči. Kandidat broj 2. Provalio sam Milija. Prema tome, znači, moramo biti uljudni, moramo biti eksplozivni, ali na jednom jako visokom nivou, jer ovo je ipak takmičenje koje gleda mnogo ljudi. Ovo se prati, doduše neki to osporavaju, ali ja tvrdim da su realni šerovi. Prema tome... I da i ti što osporavaju gledaju. Prema tome, prvi kandidat, ja sam glasao za tebe, glasao sam iz jednog prostog razloga. Ti si bio u prvoj pesmi autentičan, na svoj način, ne dovoljno ubedljiv, ali si bio autentičan. Tako je. Prema tome, ja sam to nagradio, znači može i tako da se pjeva. Da li se to meni dopalo ili nije, ja sam dao glas, neću protiv muzike. A kad bi ušli sada u sitna crevca, verovatno bi dobio, verovatno bi se ugasio. Ali dobar si, talentovan si i vrlo drugu pjesmu ni jednom nisi dotako. Ej, je bilo stalno nisko, ali ja to ne bih na tebi eksperimentisao da ne ispadne da ja čujem ili ne čujem, kao što neki kažu, da ih ne gledam. Ana je potpuno u pravu za prvog, a potpuno je u pravu i za drugog. Zašto? Sine, džaba ako puca grlo, a mi ne znamo zbog čega. Ja ne znam je li to tebi manir ili nije manir. Ja sam mislila da je manir. Prema tome, prvu pjesmu, u redu, može i tako. Ali Ana je potpuno u pravu. Ceca stalno zastupa stav da se i Mili s njom, koji je nije popravljao na onom koncertu da je bila falš. Kaže, mi pevamo falš. Pa dobro, ali nemojte slušati to. Popravite to. Slušajte originale, jer tu su prave emocije. Na originalu. Pevačima sad ću reći jednu istinu. Ni malo nije lako u studiju. Kad stanu iza onu stranu stakla gde mi producenti sedimo. E sad, kad sedi producent kao ja, njemu je relativno lako. Ti izvučeš tu emociju. Ja ga vodim ka emociji, ka lepom pevanju. A kad sedi neko kao, što je primjera, radi, ajde, ne bi sad, Mili, onda pevač peva kako hoće i on dobije... Ne, gledaj, tebi je lako samo zato što ti ošmariš da bi uzno pare. Ma čekaj se. A ja radim. Čekaj, čuti malo. Izvini. Kakav god on bio producent, sa mnom je imao na ušću 150.000 ljudi. Pa dobro, ja mislim da je 200.000 bilo, ali ja ovo ne mogu da podnesem majku. Ne, ja samo kažem. Svetlana. Ne, samo sekund, čuti, ja sam čutala. Hoću da kažem, prvo je ružno da jedne druge spuštamo i da vređamo. Pa ja to kažem. To je jako nisko, jako nisko. Ti uvek za svaki svoj postupak imaš opravdanje koje misliš da mi trebamo da verujemo u njega. Pa dobro. Ne verujemo to tvoje opravdanje, ali... Naravno, ti imaš pravo imaš na to, Bosanac, pravo imaš na to, ne osporavam ti. Ali ti lepo kažeš, nije u redu da spuštaš moje kolege. Ja nisam osporio broj ljudi, ja sam se bavio zanatom i ja sam stao na tvoju stranu. Pa ako Zanac je prodao 20 miliona albuma, ako je Zanac... Čekaj, on je rekao da je... A mančeću, da učutiš malo, nisam te. A ne da te ne gleda zanatom. On kaže, on se nije bavio zanatom. O čemu priča? On
je rekao jednu reč koja je mene prozvala da odgovorim. Rekla je da si bila falš. Da sam ja pevala sve vreme falš. Tako. Na svom koncertu. I rekao si da je to moje opravdanje pred kandidatima, da ja to protežiram. Ti kažeš da vi uživo pevate falš i da to nema veze. Ja to ne kažem. Rekla si ponekad, kažeš, desi se. Da nam se desi. Poenta je, publika ne čuje šta je falš ako nije muzički... Ama nemoj muzički... brkati umetnost. Ne, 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 publika reaguje na emociju. Pa ti kad izađeš, da ti ne pronađeš ili ne pronađeš. Ti samo... Isključivo reaguje da li ta pesma dopre do publike ili ne dopre. Tako, oni ne gledaju ni akcenat, ni... I samo da završi. Ni... I znači, nije da li njima falš, lako, nije, falš. Nije njima lako. Ajde, kada bolj sede i iz njih treba ja izvući emociju. Neko kao ja, a ne bio sebi, nastavit ću, ponovo izvuče tu emociju i pevači uživaju istina slušajući sami sebe. To je najveći uspeh nije istina moj. Tako, prema nije tome, istina. Da ti kažem, istina. Prema tome... Ne, ne, to je prema tome nije istina. Prema tome, nije Ceco, istina. Ti nisi nije to doživila. Ti nije, si mlada, nije ima vremena, doživit ćeš. Naravno, za tebe sa tebe čurak. Pa naravno, nije ti nisi istina doživila. E, pa ti si jadna ja stalno slušala sebe. Pružam na koncertu zato što me ponese publika. Kad me zatvori onu sobu dva sa dva, onda se obesi. Plakala nad svojom pesmom, od sreće. Šta? Od tuge. Od emocije. Od tuge. Kako tuge nije zapravo? E, vidiš, kod mene... Kako nije? Šta si pitao? Ne zna ni on. Šta si pitao? Dobro, molim. Dosta. Maro, da čujem, završio si. Ne da je zaplakala, izvini. Pa ne, ali, ajde, ba čekaj, bre, mili. Ne da je zaplakala, ne da je bila vesela. Dobro, bila je, ajde, bila je. Bila i ja, i milioni ljudi koji slušaju to. Maro, izvoli, molim te, i kaži svoje. Ja ne, stvarno, ne bih da kvarim ovu idilu, ovu prelepost, ovu razmenu emocija. Ajde, kažite. Između Milija i Cece. Ne, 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 dosta bre. Mi branimo ono što smo napravili. Pa šta ste napravili, Maro? Pa čuti, Bosanac, ti nikad ne šeš života. Pa dobro, bre, Bosanac, Zeza, vi se, bre, palite na kumulaciju. E, gore smo. Moj kandidat je sledeći. Dobri ste bili, dobri za drugi krug, dobri. Ajde, to je to, kraj. A ja? Dobri, ajde. A ja? Šta hoćeš? Nemoj samo ti ne. A ja? Šta, ne, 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 ne. Idete u baraču, to je to, doviđenja. Ajde. Ma šta više? Pa da vidimo ko se to krije iza ovog našeg stage-a i koja podrška se trenutno nalazi u backstage-u do tog momenta. Evo, 3, 2, 1, počinjem. E sad imamo jednu zanimljivu kombinaciju na sceni, Belorusija, Makedonija. Belorusija u Srbiji, a Makedonija u Francuskoj. Ksenija Tanu iz Gomelja, Belorusija. Gine magazin kod Marije u timu. Na koljenima sam i bit će tako znam dok se budem sjećala te do tud prstima ja iskubila sam vid i koji je boj zid, iza kojeg sanješ ti. Znaju, skoro tebja potiraju, no srce ne hoće panjat, a njivo trudno unjat. Znaju, naprosto s tebe obišaj, što šťastje vrnjotca opet, tebe меня. Skinem, za tobom ljubav ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreći traži. Evo idem, samo za jedno još brinem, što priznaću se sve ja, koji dublje bez sješanja. One kojima nije jasno, od propozicije Zvezda Grada kažu da pevač može da peva i na svom maternjem jeziku, s obzirom da je Ksenija iz Gomelja kombinuje. Ginem, za tobom ljubav ginem, ko vojnik na noć nas traži, ko čovjek koju sreće traži.
još brinem, što priznaću se sve je kad ude me sjećanje. Hvala. Idemo dalje. Pozicija broj 2. Daniel Trencovski. Dolazi nam iz mjesta Bondi de la France kod Pariza. U timu je kod Bosanca. A kodam Vobitola, Oktet Makedonija, prva pesma. Pored mene je Danielov poznanik prijatelj, Šone iz Osvajača. Zdravo, Šone. Ćao, evo, gde si? Evo me ovde uz Grandu, kao i ti. Druženje, jako, super. Ako odam Vobitola, ke prošetam po širok sokak, a na debelu čaršija kafe ke se napija. Mladost milo ke si spomenuva, bravo. A na debelu čaršija kafe ke se napija, mladost milo ke si spomenuva. Hej, mori mome, kako da reša, za Soluna, za Stambola, Bitola ne dava. Za Soluna, za Stambola, Bitola ne dava. Kako bi rekli Makedoni, blagodaram. Hvala. Čuli smo, dakle, Daniela u njegovoj prvoj pesmi. A sada Ksenija Tanu, ponovo, devojka iz Belorusije. Tango se zove pesma, pitanje je negativ. Tu je negde u studiju Ivana Peters. Moći će da je čuje direktno. Prava ljubav je miris istine, i jedan pogrešan korak magije prestaje. Nije umela da se sačuva, glasa, njima do zadovoljna interpretacija njene pesme. Verujem joj, čoveče. Pet glasova ima Ksenija. A sad ponovo Daniel Trencovski. Bijelo dugme, a? Ovo je nešto iz naše mladosti. Jeste, Daniel, ovo izabrao. Sviđa mi se. Voli, a? Lipi cvat. Pitanje je 84. na 5. Slušao sam Daniela u Parizu.
Tako si ih upoznao. Smo se upoznali, ovo je baš na klubu izvedio fenomenalno. Ljeto ide, kako si mi ti? Gdje si, s kim si, da mi je znati? Koli mi te ugrijalo, dok je zim u snijeg padalo? Koli mi te ljubilo? Grom ga ubio, baš me briga, gdje si otišla? Ravna ti je Jugoslavija, baš me briga, nisi djete, sve u korist tvoje štete, samo tvoje, ali moje srce boluje. Četiri, pet, šest. Ksenija je prosto blistala. Ti si videla da si odmah nakon druge numere imala maksimalnih šest glasova. Žiri se složio da je tebi mesto u narednom krugu. A što se tiče, naravno, samo da kažem, Ksenija Tanu dolazi iz Belorusije. Imali smo priliku da je upoznamo u prvom krugu, ali večeras je ovo izgleda pravi put. Kada je ova devojka u pitanju, čestitamo naravno i Mariji, nije bilo lako ovo sve savladati na našem govornom području. Što se tiče takmičara pod rednim brojem 2, Daniel Trenčovski dolazi iz Francuske, pet velikih glasova. Hvala. Ti ćeš ići u baraž, ali kao što rekao, sa maksimalnih pet i naravno pozdravljamo i tvog mentora. Dobro. Bosanac mi kaže, ona bi trebala da bude diskvalifikovana, ne smije da peva na ruskom. Ali svaki pevač koji učestvuje ovde peva na jezicima koje znamo i peva, može da peva na svom maternjem jeziku. A inače, za ljude, inače, ako neko nije znao, ovo je po originalu, pesma koja dolazi odande. Tako da, zato smo i otpevali taj jedan refren. Znači, moj je trebao dečko pjevat na francuskom. Pošto je rođen u Francuskoj, znači... A može, može. Pa trebali smo onda... Imali smo ovde da se pevalo... Do sad nije bilo pravilo. Na rumunskom. Do sad nije bilo pravilo. Ne, imali smo na rumunskom pravilo. Kako ćeš da ga provociraš? Đole, polako, molim te, šta si ti inače... Isi ti Makedonac? Makedonac. Ha, naravno, nisi Francus. A ja kad sam pitala da moj Bugarin peva na bugarskom, nisi mi dozvolio. I to je istina. Dozvolio sam. Nisi mi dozvolio. Ne, dozvolio sam. Dozvolio sam, nemoj da lažiš. Nisi, nije. Kad je peva na bugarskom? Nemoj da pričaš gluposti. Dozvolio sam ti da peva na bugarskom. Zato što je Bugarin ima prava da peva na svom maternjem jeziku. To si sad izmislio, ja moram sad reagovati. Jer si rekao, jedino na kome se može pevati makedonski, srpski, hrvatski, slovenski i na rumunski. Pa zato što su odatle kandidati dolazili. Izvini, nisi upravo. Ja se izvinjam, ja nisam znao da je Ksenija Tanu da dolazi iz Belorusije. Ona kad je poslala svoj snimak, nisam to ni primetio. Prema tome, ako je ona beloruskinja, ima prava da peva na svom maternjem jeziku. A maternji jezik u Belorusiji je ruski. Prema tome... Nije, nego beloruski, kaže. I ruski i beloruski. Dva jezika. Dva jezika. A ti si ovo pevala na beloruskom, pošto to Bosanac ne zna. Pa ne, Bosanac je to sve isto, kaže. Dobro, molim Tutankamona da se smiri. Dobro. Mi idemo prvo, hoću da čujem Svetlanu, izvoli. Pa što se kandidatkinje broj 1 tiče,
Ona ima performans, to je toliko lepo gledati, bilo za gledati, otpevala si super, sve to, ali, na primjer, loš govor srpskog jezika, mi to zameramo Makedoncima, zameramo Bugarima, zameramo Slovencima koji se takmiče, onda ih kritikujemo zašto to pravilno nisu naučili da izgovore. Za sledeći put ja bih voljela da se potrudiš, pošto svi moraju da se potrude, da to mnogo bolje zvuči, da te razumemo. Jer ja razumem sve. Odlično. Ne, mi da razumemo. A mi da tebe razumemo. Znaš, da to čistije bude malo, inače... Za performans. Hvala puno. Hvala puno. Pa nimaš. Što se kandidata broj 2 tiče... Ja sam mnogo vežbala. Mogu pričam malo na srpskom. Ne poboljšala ti značajno. Što se kandidata broj 2 tiče, dala sam ti glas zato što si mi mnogo simpatičan. Hvala vam. Eto, da. Znači, Bosanac nije mu dala glas što si ti nešto s njim uradio, nego jednostavno, dečko je simpatičan, radio ti s njim. Pa nisam mu tražila iskreno mane, simpatičan mi je momak, dala sam mu glas stvarno. Dobro, Ceco, ja samo potvrđujem šta si rekla. I eto, da vidite da to nije davanje glasova ovog puta zbog mentora. On mom kandidatu nije dao glas. Da, a da čujem šta će da kaže Mili. Baš mi interesuje na konto one rasprave malo pre Bosanca i njega, tako da je... Izvoli, Mili. Gledaj, ja ću biti jako kratak. Bravo, bravo. Jedan aplauz za Mili. Nevjerujem da će Mili biti kratak. Da. Izvoli. Grdno se varate. Tiho. Ksenija, Marija, čestitam. Thank you. Hvala lepo. Spasibo. Daniel, Bosanac. Promašili ste skroz. U prvoj pesmi, makedonskoj, nije bilo Makedonije. U drugoj pesmi, od belog dugmeta, nije bilo belog dugmeta. Od belog ili od bijelog? Bijelog dugmeta. Od belog dugmeta nije bilo belog dugmeta, nije bilo totalni promašaj. Nije bijelo, nego bijelo. Ali imaš izgled, imaš nešto, ako prođeš, mislim da treba samo to sad ozbiljnije raditi na tebi. Hvala puno. Vidi, bi kratak stvar. Popoviću, nemoj pričaš telefonom, nego slušaj kako sam kratak i jasan. Koncizan. Šokirani smo. Da čujem šta kaže Snežana. I bi kratak. Kandidatkinja broj 1, bravo. Bravo. Hvala vam puno. Kandidat broj 2, složila bi se s ovim što je Mili rekao, ali ne baš skroz. Meni si ti u prvoj pesmi bio originalan. Ja sam te čula na način kao kad bi recimo sada neki operski pevač pevao makedonsku pesmu. Eto, tako je to meni zazvučalo i nije mi smetalo. Što se tiče druge pesme, može malo bolje. Tako da mislim da je ovo realno stanje. Dobro, Viki. Ksenija, jako si lepa, slatka. Imaš te taj neki mistiku neku u pogledu i ja tebe kad gledam... u ne znam koliko pevačica, pevača, izvođača bih tebe prepoznala. Originalna si i mislim da je pred tobom jedna blistava karijera i da ti ovoj sceni i zvezdama Granda svakako trebaš, jer si drugačija, posebna, lepa, a i odlično pevaš. Meni je ovo večera sve bilo super. Ne zameram što si pevala, ne zameram, čak uopšte ne bi ni imala ništa protiv da i sledeći put otpevaš nešto na svom jeziku i da nam ovde pružiš nešto drugačije. Mi smo željni da čujemo i da vidimo nešto drugačije, a verujem i publika. Tako da bravo, meni je to bilo super. Što se tiče kandidata broj 2, Daniele, ništa mi nije smetalo. Ne mogu da kažem da sam sad nešto pala u nesvesti, da si me ono baš raspametio. Nisi, ali je bilo skroz okej, korektno, zaslužio si glas, dala sam glas. Hvala. Dobro. Ksenija, jedno pitanje. Hvala. Ti si se udala za Crnogorca. Jeste. Živiš u Crnoj Gori. Tako. Onda moraš pevaš na crnogorskom. Može. Ojha. Ojha. Sljedeći put. Sljedeći put. Dobro, Ana. A upravo si dao odgovor na moje pitanje. Pitala sam se otkud je ona čula. Zaboravila sam, sad sam se setila da si udata za Crnogorca. Alzheimer. Mislila sam da si nas gledala čak... Ćuti daleko bilo. Demencija. Da si nas gledala u Belorusiji. Ksenija, ti nisi perfektna, idealna pevačica, ali ti imaš tu energiju od koje mi mislimo da si ti perfektna. Ti to izneseš
Ja sam se ježila na kraju prve pesme, iako nije na tvom maternjem jeziku. Druga pesma, Negativ, evo sedi tu, draga Ivana. Molim te, kaži kako je otpevala. Ovako je pokazala Ivana. Top. Top. Znači... Zdravo. Eto, slušala te Ivana Negativ. Da. Bila si divna, krasna. Ja sam oduševljena. Daniel, prva pesma je za mene bila božanstvena. Božanstvena. Druga, bi se moglo diskutovati, ali imaš moj glas i želim ti mnogo sreće u Baranju. Hvala. Da. Zato što si u koaliciji s Bosancem, dobro. Tako je. U redu, izvoli, Đole. Ja ću za kandidata broj jedan reći samo jednu stvar. Da te reditelj firma Moulin Rouge Đole, video... šta ti je s mikrofonom, Đole? Nemam pojma. Čujemo ga, tu ga je. Mi ovdje. Eto, da te je reditelj firma Moulin Rouge video večeras, mislim da bi ti dobila ulogu u tom filmu, jer to kako si obe numere izvela, to je za filmsko platno. Ovo je bio filmski performans, što se mene tiče. Za musical. Zakucala si me bezobrazlukom, samouverenošću, bez obzira na sve te falševe. Duša je nešto što može da pokrije apsolutno sve. Verovao sam ti od prve do posljednje sekunde. Kandidat broj dva, mnogo ševaš sa tim mikrofonom. Znači, ševaš i nikako da ga preševaš. Mislim, ne razumem zbog čega i zašto. Makedonsku svoju pesmu si zbog toga upropastio. Nevoljko sam ti dao glas, ali sam ti dao. Eto. Dobro, Bosanac. Hvala. Pa ja bih prije svega pozdravio kolege iz žirija koji su ovako divno glasali i vrlo muzikalno pristupili svemu. Hvala vam. Sem jednog koji je glup. Ali, Daniele, mala je razlika i vidiš, mala je razlika. Imamo 5, 6, 5. Znači, ti si bio na domak pobede. Mala je odlična. Morat ćeš bolje učiti ako pjevaš na... A Ceca je rekla, čini mi se, jednu situaciju. Znači, ako ocjenjujemo izgovor teksta i ta, bolje pjevaj sve na ruskom ili beloruskom, pošto je Saša dozvolio to. Ozbiljno govorim, daćete nam prevod, pogledat ćemo prevod. Ko ne zna, ja ne znam. Što ti dozvoljaš da priča o tuđem kandidatu? Prema tome, ja govorim zbog nje, jer će ona ući u sljedeći krug. Uće u sljedeći krug, pa će biti onda zašto nisi glasao. Ako budeš pjevala na srpsko-hrvatskom ili hrvatsko-srpskom ili bosanskom ili crnogorskom sa takvim greškama, ja se ograđujem od toga jer ću se držati principa. Prema tome, na maternjem da, a ili ovo da savladaš kako treba. Inače si odlična, evo ako smijem pohvaliti, odlična si, bravo, bravo, bravo. Hvala. Razumela je samo bravo. Da, eto, toliko. A Daniele, mala je razlika, prema tome budi srećan i budi zadovoljan. I ševaj s tim mikrofonom, ali vaku, nemoj vaku, vaku. Bosanac. Dobro. Evo i Marijan za kraj. Pa nemam šta da dodam, žiri je zaista sve rekao. Kada dođeš kući, polako ovo pa prevedi, translate upali. Dosta lepih stvari su ti rekli. Ono što si večeras pokazala je stvarno bilo ludilo. Amazing. To je zaključak. Daniela Baraž, potrudi se. Ksenija, mislim da ćemo dugo ostati pod utiskom tvog nastupa. Hvala vam. To zaista govori o tome koliko si bila jedinstvena. Ostani takva, ne menjaj ništa, popravi sitnice i nadam se da ćemo se družiti dugo. Hvala, to je to. Prelazimo na naredni takmičarski par. Hvala. Ka sceni kreću Semir Đanković i Slavica Angelova. Semir iz Novog Pazara, Slavica iz Trumice iz Makedonije. Kreće prvi Semir koji u timu Cesara Žnatović. Ostala si uvijek ista, Mišo Kovač, prva pesma koju nam donosi ovaj momak iz Pazara. Ovdje su njegovi čerke i sin, ili sin i čerke. Dobrodošli, deco. Ćao. Ćao, jeste dobri? Da. Navijate za tatu? Da. Dobro. Složili ste glasove i sve. Samo da kažemo da je Semir kao
smo konstatovali imali 8 glasova i izabrao je Cecu za mentorku. Odavno već nisam mislio o tebi. Među nama dani i godine stoje, nikada te više pronašao ne bih, da se juče nismo vidjeli nas dvoje. Stigao sam kasno, stajao na cesti i slučajno tebe ugledao tada. Mi slutili nismo da ćemo se sresti pod svjetlima ovog bezimenog grada. Pričaš mi o svemu, odamo polako, odavno se nismo isplakali tako. Ostala si uvijek ista i ove suze na licu tvom. Ostala si uvijek ista, jedina žena na putu mom. Ostala si uvijek ista. Evo, Svetlana i Viki daju po jedan glas za Semira, hvala lepo. Idemo dalje. Prebacujemo se iz Novog Pazara za Strumicu, za Makedoniju. Slavica Angelo, 21 godina, u timu kod Đorđe Davida. Zlatni dan, Bisera Veletanović, prva pesma, jedna starija numera. Ovde su drug, drugarica i mama. Kako ste, mama? Šta to stalno izlačim iz sećanja, zlato moje da. Glase od Violete, Snežani i od Ane. Idemo u drugu pesmu. Ponovo Semir Đanković iz Novog Pazara u Cecinom timu. Ovde su deca. Ste dobro, deco? Navijate? Da. Dobro. Dajte dobru energiju, onako pozitivnu. Svini te, Vojko, što ti i mene pamtim, al noćas bi zbog nje još trem da propatim. I da ličeš mi na nju, lažem sebe najgore, samo želim da je tu i da bude kao pre. Ne, neću nikog više tako ludo voliti i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noć
vođa si loša za mene, ne, neću nikog više tako ludo vojti. I neće ovo moje srce zbog tebe goreti sve. I da najbolja si, ona je u venama, a za nju noća si loša za mene. Mm-hmm. Te više gledate u tatu ili ovdje ovoj žiri koji daje glasove, a? Tata? Ne, neću nikog više tako ludo voleti. I neće ovo moje srce sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša za mene. Ne, neću nikog više tako ludo voleti. I neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša za mene. Bravo. Bravo. Dobro, hvala. Idemo dalje. Ponovo Slavica Angelova iz Strumice iz Makedonije. Kolena, Kristina Kovač. Druga pesma, Mentor daje ritam, Đorđe David. E, da vidimo kako je to Slavica pripremila. Vrelo bolna žega se osjeća, a meni je vrućina od tog tvog zavodljivog osmeha. Tvojih usana blizina i razne stvari nisu za pričanje, jer ja sam kao fina, bezobrazno mi šapućeš pitanje. Da li plaši me brzina kojoj sam ti priznala, da ti možeš mi sve, hajde poči već to pre. Zajedno gledamo ovde šta se dešava. Četiri glasa ima na trenutu Slavica, dva glasa ima Semir. Kolena mi klecaju kad znam da ćeš da me poljubiš, kao da me ljubiš prvi put. Wow, wow, wow. Kolena još klecaju kad znam da polako prilaziš. Reci mi da nije uzal, oprostit ću ti ovaj put, oprostit ću ti ovaj put. Da li idemo na maksimalni šest? Očekivali smo, nadali smo se, to se i desilo. Bravo, Marija je bravo, svojim bravo glasanjem dovela u izjednačenje momka i devojku kada su ove interpretacije u pitanju. Da se podsjetimo, Semir Đanković dolazi iz Novog Pazara, Cecin predstavnik, čestitamo. I Slavica Angelova, 20 godina, Struma, Makedonija. Takođe, maksimalnih šest, Đorđe Ceco, bravo na ovom poslu, ali evo malo se podsjetimo da su oni u prvom nastupu, u prvom krugu imali po maksimalnih 8 glasova, te nekako sjajno što ste ostali na istom dobrom putu. Bravo. Vojo! Da! Kod tebe gužva neka tamo vidim. Kod mene je stao autobus, pokvario se. Izašli ljudi iz autobusa. Da. Da. Je li to jedna porodica ili dve? Dve. Mislim tri, četiri u stvari. Ne znam. Ovo su Semirova deca, čerka i sin. A, bravo, pa super, divno. E, oni su dakle sa Semirom navijali. Bravo. Čerka i sin dali podršku, maksimalno.
A ovde iza se nalaze Slavicina mama i njeni drugari, drugarici i drug. Da. Znači i Strumice. I Strumice direktno, da. Malo levo, Strumice, ali tu su, da. Dobro, super, iz Makedonije pozdravljamo, naravno, sve gledalce Sitar televizije. I šta ćemo ovde sad, mislim, 6-6, ovde po jednu kratku rečenicu i to je to, je li tako? Ti presudi, ajde. Pa, mislim... Presudi. Da. A, da presudim? Da, presudiš, da. Pa, pošto imamo samo dve šestice, tri šestice... Pa da, nek idu oboje. Ne, samo da vidimo, samo da vidimo. Znači, imamo u baražu 1, 2, 3, 4, 5, što znači da oboje idete direktno... Da, jes! Radujemo se ovoj odluci. Čestitamo. Da. Hvala ti. Hvala ti nam muče. Zaslužen. Kad je nešto dobro, treba nagraditi. Ne. Odlično. Da, to je to. Nećemo ništa pričati. Da. Nećemo. Štrolo, imaš šta da kažeš? Nemaš. Cecu, imaš šta da kažeš? Ne, ja mogu sam presrećna. Da, da, to je to. Mogu li Deco, ja da kažem? Pa, ja, imaš ko hoće da kažeš. Nemoj, molim te, Bosanac, ne kvari utisak, molim te. Pa vidiš da ga ubih. Tako si lepo se ponašao. U Cevanicu ga ubih. U Cevanicu ga ubih. Ja sam mislio da pohvalim nemoj, kandidate, ali... Nemoj, ljubim te ništa. Sve ti verujemo. Eto vidiš koliko si... Šta radiš, Ceco? Šta si uradio, Bosanac? Pa šta radiš, Ceco? Pa to je Bosanac. Pa gotovo je, prošli kad je Bosanac. Bosanac. To je to, ništa. Dobro, uživaju. To je to, živeli. Bravo, čestitamo, pozdrav još jednom za vašu podršku. Uživali smo u ovim interpretacijama, bilo je zaista prelepo i mi želimo da bude tako i u nastavku, a bit će. Igor Knežević i Ines Enjić nam dolaze, Igor iz Žablja, Ines iz Štutgarta, Igor u timu ko Snežane, Moje si nebo, Adil, prva pesma. Grešne mi ruke, to dobro znam, a ti bez reči me uvek primiš, o zagrljaj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim dahom još uvek uzdišem i ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te, u svakoj laži jedina si istina, sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do dna. U mome srcu tvoje jedino ljubav može sve, nijedna druga meni nije kao ti, o samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Sve. Ko prvog dana volim te, o svakoj laži jedina si istina, sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do dna. U mome srcu tvoje jedino ljubav može sve, nijedna druga meni nije kao ti, da te ne izgubim. Hvala, jedan glas Ane Bekute za Igora. Idemo dalje, Ines Enjić dolazi nam iz Stuttgarta. Stani dušu da te isprati, Milda Šaulić, prva pesma. Ovde, pored mene se sad nalaze tata i mama, Ines. Dolazite iz Stuttgarta. Tako je. Lepo, kuža na autobanu, jeste. Kad smo dolazili nije bilo. Zoro ispraća, ljubav sprema se na put, za njom i nadu nosiš, sve je bilo uzalud, zašto ideš sreće ti, nije valjda da si ljut, mili Bože, zar je sve, zar je bilo uzalud.
zadnji preklinjem te ja, zadnji put bih da te zagranim, žena sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umriću ti ja. Dobro, vežbala, radila, dogovarala si nešto sa Milijem? Pa jesu, radili su. Imali su neki kontakt i to? Bili smo na... Ona više voli narodno nego zabavno, ne? Da. Ko je to? Da. Na tato? Na mamu i na tato. Oboje. Stani dušo da te ispratim, stani preklinjem te ja, zadnji put bih da te zagralim, žena sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umriću ti ja. Bar mi zadnju ženu ispuni, ja sam to zaslužila. Hvala, dobro, čuli smo Ines u njene prve pesme. Idemo ponovo, Igor Knežević, Sve mi tvoje nedostaje, Đani, druga pesma. Đani, Đani. Ja Đani, ja? Ja Đani, ja Đani, ja? Dobro. No, Đani. Čekaj, ti si mu rođeni brat? Ne. Ne? U Moja strici? Majka i njegov oca su rođeni brat. Aha, znači takvi ste rođeci. Voli on ovo, a? Voli, to je to njegovo. Je li munja ono, jel? Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripadaš sva. Sanjao sam to i molio nebo da me ne budi i sna. Sad odlazim pod prozore tvoje, da ugledam te samo na tren. Da ogrejem dušu, da oteram tugu, tako sam i ostavljen. Nisam našao mir, ni sa jednom od sto, samo dublji je vir što me vuče na dno. Kad se bez tebe budim, sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne poludim, sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje, sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje. Četiri glasa. Vrati mi se milo moje. Bravo, dobro, hvala, čuli smo Igora, u drugoj pesmi idemo ponovo do Stuttgarta. Luda za tobom, Lepa Brena, druga pesma, peva nam Ine Senjić, mlada devojka, 17 godine, Stuttgart, idemo 18 sada? Ne, sljedeću sedmicu. Aaaa, to vidite kako to vreme ide ko nevreme. A inače smo prčaci. Je tako? Tako je. Svaka čast. A ona rođena tamo ili? Ne, u Vinkovci. A Vinkovci. Dola se divni dani u tišini, a ti preferiš negde u dalini. Ko se na sve zapada i daleka, baš ti mi preka potreba. Viš dugo slušam neke prazne priče, i sve mi laži baš na tebe liče. Ruku na srce razloga je malo, da bi se s tobom ostalo. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, što mi smo tebe i na kraj sveta. Luda za to, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Dobro, veselo. Traži svoje rješenje, samo da je ne zbuni to što nema trenutnog glasova. Neki put ih to zbuni, misli da nema podrška, onda dobije. Da, osvijek, da. U ovoj sobi previše je mraka, hoću da dešim mali miseljaka. Jer tebe volim čak i kad se svetim, pa želim da ti doletim. Luda za tobom, šta se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi sveta, što mi su tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, šta se to može,
6 glasova. Šesticu, bravo, čestitam Tomku pod rednim brojem 1. 6-2. Igor Knežević iz Žablja, Snežin predstavnik u duelu sa maksimalnih 6, odlazi u treći krug. Dakle, rekoh ja, bit će još sjajnih kandidata u toku ove večeri, evo, obistinilo se. Što se Ines tiče, Ines Senjić, koja dolazi iz Stuttgarta, iz Nemačke, u prvom krugu imala je nedovoljan broj glasova, pa će evo Saša objasniti situaciju. Verovatno ste odlučili naknadnim glasanjem da je ubacite i evo večeras 3 glasa, što je bolji rezultat nego u prvom krugu. Tako je, to je tačno. Igore, šestica, a? Šestica. Posle 12 godina pojavljivanja. Dobro, lepo. Tako je, tako je. Dobro, ajde, hvala, čujemo. Kolege. Šta će da kaže hvala Violeta? Igor je meni večeras bio jako dobar. Pogotovo mi se dopala prva pesma. Nisam te do sada ni registrovala ni primetila. Sad si mi baš onako skrenuo pažnju. I bravo, meni je to bilo super. Dobro, hvala. Nisam kao neki koji daju glasa, onda nađu 100 razloga da ne valja. Ja, znači, ne bi ti bilo... Da, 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 ne, nije tačno, pa kad nešto ne valja, ne valja. Ali ti si večeras stvarno bio dobar i treba da budemo iskreni, da tako ono je, Viki, ko je dobar i da je pohvalimo. Imamo takih članova žirija, znamo ko su. Imamo ih jedno 5-6. Imamo, naravno. E, a što se tiče Ines, draga Ines, haljina ti je divna, ti jako lepo izgledaš, ali pevanje nije baš bilo dobro. Moram stvarno da budem iskrena, pogotovo druga pesma. Baš. Dobro, da čujem Secu koja te je spasla i dala je treći glas da ne ispadneš. Pa ja sam devojci baš dala treći glas da je spasem, da ode bar u Baraž, da se potrudi u Baražu, ima pravo na borbu. Sama ćeš sebe da čuješ, neću ništa da ti kažem. Lepa si, zgodna si, to znaš već. Što se kandidata broj 1 tiče, prva pesma. Kad imamo sljedeće? Hvala vam puno. Lepo pevaš, sve čestitke. To je to. Bila samo 2 dana. Đole. Kandidat broj 1, prostora za rast imaš još. Ima sutra snimaj. Jednu malu sugestiju bih ti dao, bolje ćeš izgledati, veruj mi. Skini još par kilograma do sledećeg kruga. Molim te, veruj mi, pomoći će ti, nisi svestan koliko. Kandidatkinja broj 2, prvo molim te da se ispraviš. Ispravi ramena. Ma nešto mi... Ne ume. Nešto radiš nepravilno, nešto ne radiš kako treba. Radiš ti ovaj posao, jer pevaš... Mislim da bi više trebalo da obratiš pažnju na to kako zaista treba da se zvuči u ovakvom jednom takmičenju, kakvi krajevi zaista treba da budu. Ima štofa, ali ti si ni tamo ni vamo. Mislim da te loše ozvučenje i mnogo rada u lokalima koji nisu baš ono okej sa tim stvarima kvare. Kvare ti sliku u uvu, to je to. Maro. Igore, dobar si bio večeras. Stvarno dobar, i Sneža i ti uboli ste to kako treba. Malo sam se čak i bojala da li će ti biti visoka ova prva pesma, ali zakucao si to gore. Super, snažno, lepo, sve u redu. Ines, ovde piše 17 godina. Mislim da ne treba da odustuješ za tebe. Sasvim sigurno u budućnosti ima. Ovo večeras nije bilo dobro. Pevaj, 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 pa se vrati. Dobro. Ajde, Boske, pevaj. A ovi sa juga Bačke, stvarno dobro pjevaju, moram priznati. I ovaj momak je neverovatno napredovao od prošlog kruga. To izgleda da je Sneža tu uticala. Pa, mentor. Izvini, Boske, moram samo nešto da dodam. Kad smo prošli prvi krug, razmišljao sam, Bože, šta ćemo mi u ovoj sezoni, međutim, kako je krenuo drugi krug i kako ste... kako su krenuli mentori da rade, ovo je sad sasvim druga priča. Hvala. Sad imamo pevača, brate, hvala, ko hoćeš. Hvala, Sale. Hvala, hvala. Generalno kažem, ali to je stvarno. Hvala, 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 hvala. Evo, ovo je samo jedan primer. Evo, od svega. Jest. Očekujemo povišicu. Raise. Neka plati. Kaži glasnije, Nije tužno. Ceca ima jednu... Ceca je nešto rekla jako pametno. Šta je rekla? Da platiš. Ne, rekla je nešto drugo. Da povišiš malo. A povišicu? Pa kupili smo ti, Ceco, sada štikle od 16 cm, takve nemaš. Ajoj. Ko mi bre kupio? Mi smo ti kupili kao produkcija od 16 cm, tako da ćeš dobiti povišicu. A kada ću dobiti te štikle? Pa, za Đurđevdan. Za Đurđevdan. Nastavimo, Bosanac, izvoli. Ne, kad su pare u pitanju, samo preskačeš temu. Dobro, Bosanac, izvoli. Nastavi, Bosanac, ovu temu, molim te. Čekovi. Tebi je, Ceco, zabranjeno da pričaš i javno, i drži se toga. I tebi, Popoviću. Daj ti 16 cm da ga tresne po tintari.
Da ozbiljamo malo stvar, ipak moraš shvatiti da to ima ljudi koji željno očekuju šta ću ja reći. Prema tome, bio si odličan, bio si odličan, naročito u Džanivoj pjesmi. Tu si sve, i nadam se da si original slušao, i to me raduje. To me raduje. Što se tiče devojke, očito da ti pevaš negde ili ne pevaš. Počela je. E, lepo, nemoj da pevaš nazad, nego malo vuci matricu napred. Ali da ja ne bi puno tebi objašnjavao, jer će Mili nešto naučiti, dobra si bila, za malo da dobiješ još jedan glas, ali dobra je bila. Dobro. Hvala i tebi. Čuje se rad kod oboje, s tim što za tebe, Ines, predlažem još 50% više rada. Dobro, Snežo? Čestitam, Igore, hvala ti što si uvažio sve i što si zaista vežbao. Sve na čemu smo radili, shvatio si ozbiljno. Neka nam je Bog u pomoći za nadalje. Dobro, Mili. Hvala i vama puno. Pa, znate šta, ja moram da kažem da sam ja nekako ponosan na Ines, radi toga što ona ima sve adute, ima izgled, ima taj glas koji prolazi kroz matricu. Jednostavno, to su neke stvari koje su retke i koje jednostavno si rođen sa njima i to je ono što je bitno. Ali sam isto tako znao... Je li to meni upućeno nešto? Ne, Bosanac je nešto odvalio, nema veze s tobom. Bilo je tebi upućeno, lično. Nije Bosanac nešto. Da te počasti. Ali imali smo i na probi i u prvom krugu smo imali jedan problem, a to je da ti... Od te svoje nesigurnosti imaš 17 godina i jednostavno, čak i ovo što je Đorđe rekao, ti pogrbljeno izađeš na binu, a gledaj, ja da tako izgledam, znači, naš hodo bi ne pravo, nego paro bi nebo, ono, nosem, koliko bi bio ponosan sam na sebe. Ali imala si taj jedan problem sa toniranjem. To nije problem koji se lako rješava. Prvo moraš da budeš sigurna u svoj glas, u svoju interpretaciju i onda da ti budeš sigurna kad gađaš tonove da su to ti tonovi. To nisi ovdje pokazala, sve je to bilo malo ispod, malo iznad, ali nikad nije bilo ono pravo što treba. Dobro, ali zato u baražu ćeš pokazati da budeš možda. Ja bih volio da Saša ti, da je to što mislim da su kandidati kao ti budućnost ovog randa, znači ti kad počneš da toniraš i kad se oslobodiš na bini, to će da izgleda fantastično. I volio bih da ti da šansu, a ako ne, vidimo se sljedeće godine. Dao sam mi šansu da ide u... Nema šansu za baraš. Pa dobro, ako u baraš se pokaže bolje, možda ima i šansu i dalje. Da dobije iskustvo i da nam se vraća sve bolje i bolje. Mislim da imamo fantastičan potencijal. Bravo. Ines, sve su ti lepo rekli. Iskoristi sad tu svoju priliku. A ti svakako uživaj u ovoj večeri. Evo, došle su nam konačno i te šestice. Hajmo zajedno da proverimo koliko će još biti sjajnih izvođača večeras, tačnije onih najspremnijih, jer znamo koliko je rad veoma bitan da pokažete maksimum od svog znanja. Podsjetit ću vas još jednom ko su prijatelji naše emisije. Vitalisov Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. A sa nama je i Caltex Digest Support, koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom Caltex Digest Support. Prijatelj emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer na politanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. A sa nama su i LipoTab tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTab, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. NetTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređenju uživo ili 7 dana unazad. Sve to u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu.
Zatim sa nama je i Vitaliso Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A tu je i Meridian kladionica, poručuju. Istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Od kandidata goreo i bio iskren na ovoj našoj sceni, to je definitivno bio on. Zato se tako dobro i plasirao u prethodnoj sezoni takmičenja. Zavoleli ste ga takvog. On je Aleksandar Josifovski. Večeras premijerno u Zvezdama Granda izvodi svoju numeru pod nazivom Otopi me. Sa mene
Da. Josifovski, vrati se nazad. Pa dobro, on je dečko naučio kad se završi ono u takmičenju i onda kao date glasove, pa onda on napusti. Zdravo i dobroveče. Zdravo i dobroveče svima. Pa gde si krenuo? Izvini? Gde si krenuo? Pa rekao, gotovo, sve se završilo, ja sam eto. Dobro, jel ti nedostaje ono takmičenje od prošle godine? Jeste, stvarno. Sad sam ovde se motam iza, znači vidim sve ovo i stvarno nedostaje. Da. Inače, da kažemo, Aleksandar bi ranije ovde, Đole, dosta, Aleksandar bi i ranije prezentovao svoju pesmu ovde, međutim, kad smo snimali sve ove emisije do prošlog, pretprošlog subote, to je bilo još u septembru, oktobru, a ti si bio na velikoj turneji u Americi sa Lepom Brenom, je li tako? Jeste, tako je bilo. Bilo mi je čast, ono, smo odradili super sve, jedan san mi se ispunio, stvarno, ostali smo... Ja sam ostao 3 meseca i bilo je sjajno tamo, baš bukvalno sve. Odlično. Kaži mi, ko ti radi ovu pesmu? Aranžman se... muzika je Goran Šarac i Željko Krznarić je tekst. Aranžman smo radili ja i Aaron. On je bio u Floridi, tamo sam, jedva sam čekao da izvadim ovo, onda sam tamo snimio sve. Super. Znam da si snimio duet sa Belmom, je li tako? Jeste, tako da. I to ćemo u nekoj emisiji da čujemo. To šta ti je rekao mentor za pesmu? Pa, sviđa mu se, je. Sviđa mu se? Sviđa mu se. A, sviđa ti se, joj, Đole. Ima gitaru. Čekaj da ja poljubim moju lutku, bre. Aleksandar Josifovski, koji je u prošloj sezoni osvojio neverovatno visoko drugo mesto. Živeo i... Hvala od srca. Svako dobro. Pozdrav svima. Dragan i Goran. Dragan iz Beograda, Goran iz Žablja. Dragan, 25 godina u timu Ane Bekute, 5 glasova u prvom krugu. Kako mi nedostaješ, Kari Žinović. Prva pesma, ovde su Draganovi drugari. 3 puta D, to je 4 puta D. Dragan i 3 drugara. Stara norveška bajka, što bi rekli neki. Navijete za njega, šaljite dobru energiju. Ajde, vidimo. Zar sve ove godine tebi ništa ne znače, meni su baš preduge, često mi se zaplače. Zar sve ove godine tebi ništa ne znače, meni su baš preduge, često mi se zaplače. Kako mi nedostaješ, samo ruku da mi daš. Kako mi nedostaješ, da li znaš. Iz Beograda odlazimo za Žabalj, u pitanju je Goran Dimić, jer ima i dalje 17 godina. Majka budi me, kaže, sine, svadba ti je, kum je stigo i već stran, žida se pije. Ustaj, sine, znam ja da ti do života nije, zna i majka da nas je i kako ti je. Brat, drug i kum. Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije te moje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela.
bela. Bravo! Hej! Rodit će ti decu, bit će verna tebi, voleće te sine ko što na nebi, a meni živote moj do života nije, zna i majka da nas je i kako mi je. Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije tvoje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. I Žavlje, ponovo odlazimo za Beograd, Dragan Rajković. Zvuči mi kao centar, kao nekog kluba, Dragan Rajković. Ali je golman bio. A golman je bio, viš kako sam vi dobio, čovječ, agencija mi se ugasila, nisam platio PDV. Šta da radim, zapevajte pesme stare. Predrag Gojković Cune, tradicije veliki, bravo. Da čujemo kako je Dragan spremni to sa Anom. Zbog nje su pesme sasvim umukle, zbog nje su ptice tužne zaspale, zbog nje su ruže rano uvele i nisu procvale. Zbog nje su laste rano otišle, zbog nje ni behar sad ne miriše, dok vetar njeno ime šapuće, tiho, tiho sve uzdiše. Za sve one pesme stare, sad ona drugog voli, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, praštam joj sve, zapevajte. Neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve, praštam joj sve. Hvala, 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 bravo. Je to, dakle, Dragan Rajković iz Beograda, ponovo Goran Dimić, nema ništa majko tvoga veselja, pesma Šabana Šaulića, brža pesma ovog mladog momka koji nam dolazi, Žablja. Vežbao sa Svetlom Ruždanatovićem pevanje. Od malena ja sam s njom ispraćao leta. Život nas je odneo na dve strane sveta. Nisam znao ko je kriv, pa kriv ih sve redom. Zakleo se, naći ću je, makar s kosom sedom. Idu dani, majko moja, a od njenih pismo umreću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svarbu moju, al pusta ti želja, nema ništa, majko, od tvoga veselja. Jedini ja igram, oni samo navijaju u sebi. Takva je situacija. Napeto, drugari čekaju glasove. Idu dani, majko moja, a od njenih pismo umreću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svarbu moju, al pusta ti želja, nema ništa, majko, od tvoga veselja. Bravo, mili, bravo, bravo. Glasajte, bre.
4, 3. U ovom slučaju nešto manje glasova, reklo bi se 4, 3 u korist kandidata pod rednim brojem 2. Evo daćemo prednost Goran Dimić iz Žablja, 17 godina. Cecin predstavnik u duelu, ide sigurno do baraža. Za dalje ćemo videti, zavisi od konkurencije. Dok je na poziciji 1 pevao Dragan Rajković iz Beograda. Anin kandidat sa 3 glasa, nesigurna pozicija još uvek. Dobro. Ajde, ja sam mislila da neće biti uopšte glasova nikakvih i pomislila sam da ću jedini glas dati ja kandidatu broj 2, jer je u ovom duelu evidentno bio bolji. Međutim, dosta zatvoreno pevaš, Gorane, nerazgovetno, ne razumem te. Da. Moraš da otvoriš usta, ne razumem te. Dakle, to je nešto na čemu moraš baš da radiš. I zaslužio si ove glasove jer imaš 17 godina. Za 17 godina to je super. Ali, ako ta kost koja je krenula krivo da raste, hitno ne bude ispravljena, to neće biti dobro. Ne u ovom takmičenju, već u tvojoj životnoj pevačkoj karijeri. Hitno te stvari da ispravljaš. Dobro. Bosanac? Kec, nije dobro. Nije dobro. Nije dobro. Pa Kec se nije prosto ni sastavio. Pa rastu li se koalicija? Prema tome, u ime muzike govorimo i u ime svog kredibiliteta i u ime svega onoga što čini lepim ovo takmičenje. Znači, nisi bio dobar ni po jednom elementu, sem boje glasa koja ti je odlična. Bravo. Prema tome, povedi računa, ja sam to... A šta to govori, Boske? Nije navežba. Pa nije navežba. Ne radi se. Ima loš manir, stalno ga da izvineš zanosi na krivini, ali nikako krivinu da ispravi. Pa dobro, to je. Tako da vodiš računa, nije muzika to... Muzika je pedanterija, to ponavljam. Znači, šta mi u suštini ocenjujemo? Da li je neko falš, nije falš, da li je pogodio to, nije pogodio, to je pedantnost. Da li je emociju pogodio to? Nemaš emocija. Emocija je irelevantna stvar, za nekoga može biti emotivno, a za nekoga može da bude bez veze. Istina. To nije istina. Dobro, dajmo drugog kandidata. Kaži se drugog kandidata, nemoj sad ulazite, molim vas. Pa Mili hoće da nauči, ja više ne mogu njega učiti. Nije, nego ne slažem se. Dođi, kod me kući. Sve je u emociji. Sve je u emociji. I ti imaš pevača, vrhunski koji pevaju falš. Nisi rekao ništa za broj dva. Kaži za broj dva. Broj dva. Drži se prve pjesme tog južnjačkog manira pjevanja. Ono što je u tebi, u tvojoj krvi, sa muzikom kojom rasteš. Ovo drugo sa Šabanom nema veze. Počev od dikcije pa do ukrasa. Evo kako mi se namešta. Ubjedljivost i sve. I zato ti nisam dao glas. Ne, svako mi se namešta. Dobro, hvala. E, ajde Viki, ti ćeš malo to, Cecu, da raznežiš. Malo... Da. Što se tiče Dragana Rajkovića... Samo objektivno, molim. Da, što se tiče... Ja sam uvek samo objektivno. Dobro, nekad da, nekad ne išlo. Što se tiče Dragana Rajkovića, ja sam mislila da neće imati ni 3, a mislim da je to glupo da nemaš ni 3 i da treba da ti damo priliku da odeš u baraž. I dala sam glas. Mislim da sam bila prva ili druga, tako nešto, Snežana i Jasmina. Ja samo da kažem, svi koji dobiju 3 glasa ići će u baraž, da ja to sam više. Tako je, i zaslužuje i treba, nije to da ne ide u baraž, pa možda se nešto i desi, nikad se ne zna. Bože čudo, uvek može da se desi. Što se tiče Gorana, dragi Gorane, Bela fantastična, jako lepa. Toliko da sam ja mislila da ćeš ti imati i svih možda 6. A što se tiče druge Šabanove pesme, složila bih se sa Bosancem, nemoj više to da biraš, nemoj više to da pevaš, to nije tvoj stil i mani se toga, pokaži ono gde si ti dobar. Snežana, imaš šta da dodaš? Puče koalicije. Samo da kažem da sam dala 2 glasa, glas za spas. Ništa mi se nije dopalo ni kod jednog, ni kod drugog kandidata, ali drugi krug je i ne mislim da treba da ispadnete, pa borite se u baražu. Dobro. Mili, imaš šta da dodaš? Ja bih samo rekao da za prvog kandidata sam samo glasao isključivo
za boju glasa. I za tu sredinu što imaš. Sve ostalo je bilo katastrofa. Ima nešto novo da kaže. Ali mislio sam da to treba, da vidimo da li ćeš dobiti šansu da to nekako formulišeš šta ćeš s tom bojom glasa. Drugi kandidat, mnogo si sladak, super je meni to bilo, imaš i 17 godina, apsolutno bi se sa Marijom složio. Znači, sad moraš da uvatiš pravac. Dobro. Koji će se razvijati. Đole. Kandidat broj 2, Šećer. Upeglan, kolutka. Ali ovo što Marija kaže, ovo je neverovatno dobra komparacija sa tom koskom. To Ceca zna šta će da uradi. Kandidat broj 1, imam samo jedan savjet da ti dam. Pevaš Cunetovu pesmu, je li tako, Ana? Cunetovu pesmu. Da, ima dobru pesmu. Molim te, pokaži nam i petice i šestice gore, zube, da vidimo. Nasmej se. I broj. I mislim da će biti jako dobro. I broj, brate, ispadao si iz ritma non stop. Da. Šta kaže Ana? Brojaće u baražu sad. I smejaće se i... I te kako. I... Ceca. Da. Bravo, Ana, što se tiče, moram da se obratim žiriju, što se tiče razgovetnosti, razumljivosti, ona beloruskinja nema pojma srpski, popada se mrtvi. I vi meni pričate o objektivnosti, Bosanac ti, Đole ti, kao nerazumljivo. Ja sam kritikovo Ruskinju. Sneža isto je rekla, složila se. Marija isto je rekla. Ja sam kritikovo. Pričam, bre, prekinite. Nemoj me da uvaljaš nešto nisam rekao. Vidi koliko je neparlamentar. Ja sam kritikovo Ruskinju. Tutankamon, čuti. Ćurišićka je dala glas. Violeta je dala glas. Mili je dao glas. Ja sam dao glas. A vi, znači, kad neko nerazgovetno peva, znači stranac došao u našu zemlju, peva na srpskom koji niko ovde ne razume, to je vau, bravo, ludilo, sve tuđe slađe. Ovo dete od 17 godina koje se potrudilo da skine majstora pevanja Šabana nije za pljuvanje, nego bravo dušo, tačan intonativno, radi na ovome, radi na onome, tako se daje vetar u leđa. Kurtića je sašio. To dete je trebalo da dobije bar od tebe, Bosanac, još jedan glas. Uopšte se sada ne šali. To nije fair. Kome si sve davao glasove, blamiraš sad samog sebe. Nikad. Ja dajem glasove, pa dajem glasove, uvek imam neko opravdanje što dajem glasove. I ja imam. Ali ne uskraćujem ljude, ovo dete si uskratio, ja pričam o tvojoj večerašnjoj objektivnosti. Potpuno. Nisi fair. Sramno. Jesam. Tačno. Jesam fair. Tačno. Nisi fair. Tačno. Nisi fair. Onako kako se tebi ne dopada. Svetlana, ja sam glas dao. Ne znam zašto mene računaš u ekipu koja nije dala glas. Ne, tebi nije upućeno. Ti se izvini što si dao glas. Odlazi. Odlazi. Doviđenja, prijatelja. Napuštaš. Koalicija. Sanja. Znači, Ceca napušta. Čuli smo. Dragane, obećavaš za taj baraž te petice, šestice, te osmehe što su ti zamerili. Ajde, neka bude onda prilika i naravno slušamo i mladog Gorana takođe. Ajde, još jače, pa da bude to sjajno i da nastavimo druženje u okviru trećeg kruga emisije. Ej, iz Lucinje nam dolazi Mirsad Mile Čobić, je li Mila on? Da, naravno. A to je Mirsad, je li tako? Da. A ti si Mirsad u šta? Brat. Rođeni? Rođeni. A kome nisi brat? Nikome. Nikome, dobro. Nikome ne reč, Dželan Čarević, prva pesma, u timu je Marije Šerifović. Mile Čobić, 22 godine Lucinj. Koliko želim te, toliko nema te. I svaki korak s njom, kad tebi vrati me, niko meni reč, kad potom nemu bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Niko meni reč, kad potom nemu bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Šta nam ostaje od ove ljubavi, sve fraze krati, kad ono najlepše nismo doživeli. Niko meni reč, kad potrebno
to ne mogu, a voleo sam te, a nisam bio tvoj. Niko meni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Da izdržim ovaj mrak, da preživim ovu noć, da bi mi osvanulo. Bez tebe osvanulo. Nikome ni reč. Prva pesma od Dželan Čarević. Nema glasova. Dobro. Idemo na poziciju broj 2. U pitanju je Kristina Krstičević iz Ploča, iz Hrvatske, u timu kod Viki. Da li znaš da te ne voli magazin? Prva pesma, devojke koja nema pratnju. Teška srca priznajem, kao da te izdajem. Ova mala je odlična. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. Na prste ja izbrojim sve, to što od nas ostalo je. Dugo nisam stopala, aj, aj. Grijala na tvojima i već dugo tebi sam okrenuta leđima. I gdje su sad ta lika dva, nasmijana na slikama? Da li znaš, da li znaš da te ne volim? Čuješ li, tebi govorim? Troši se sve, žao mi je, al' tako je. Da li znaš da te ne volim? Gdje je pukla, to i ne pamtim. Troši se sve, mijenja se na bolje ili na gore. Neke vatre dogore, što ljubiš me u krivi čas. Nije do nas, nije do nas. Da li znaš, da li znaš da te ne volim? Čuješ li, tebi govorim? Troši se sve, Hvala, čuli smo Kristinu, ona ima dva glasa od Svetlane i od Đorđa. Sad ponovo, Mirsad ili Mile? Mile. Mila, Mirsad je u stvari. Ona je promenio sada, je bila zabuna prošli put zbog Mirsada. Kad ste ja pitao da li je Mirsad tvoj brat, a ti si rekao nije, a to je drugi Mirsad. Da. Kako mi je, molim te ne pitaj, šta god kaže možda ću slagati. Najbolje je bez riječi dođeš, idi sreća nek te prati. Najbolje je bez riječi dođeš, idi sreća nek te prati. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša koja samo dugu sluša. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša koja samo dugu sluša. Slobodno se ti pokreni, igraj, tebe da se bojiš. Ako ti je lakše. Lakše, lakše. Je lakše? Lakše. Će dobije neki glas, a? Nije još. Nije još.
ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavena duša koja samo tugu sluša. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Romale, Romalijana Nikolić, druga pesma. Vatreni znak, na nebu jak, i noćni vetar, ludi veo. Prevari me, uspavaj me, dobro si počeo. Romale, Romali, samo to reci. Ajmo! Romale, Romali, ja skidam gajš na sandali. Romale, Romali, pojas na haljini, na te reći čarom. Hej, Romali, Romale, Romali, svaku tačku na telu mi noće sljubi. Hej, Romali, Romale, Romali, u ovu mačku se ti što te se ljubi. U ovu mačku se ti što te se ljubi. U ovu mačku se ti što te se ljubi. Hajde vodi me, sada znam i gde. Tamo gde polu mesto nije. Danas prži led, gde mesecu zakuva dolije. Romale, Romali, samo to reci mi. Romale, Romali, ja skidam kajš na sandali. Romale, Romali, pojas na kanjini, na tele reći čarom. Hej, Romali, Romale, Romali, svaku tačku na telu mi noće sljubi. Hej, Romali, Romale, Romali, u ovu mačku se ti što te se ljubi. U ovu mačku se ti što te se ljubi. U ovu mačku se ti što te se ljubi. 4-5-1. Šest. Pa evo stiže i šestica. Takmičarka pod rednim dva odlazi u treći krug takmičenja. Violeta već slavi, a mi ćemo predstaviti devojku u pitanju. Je Kristina Krstičević iz Ploča, nam dolazi iz Hrvatske. Čestitamo na ovom sjajnom plasmanu. Bravo. Samo dva glasa. Mile, Mile Čobić iz Ulcinja, Crna Gora. Ne vidim čak ni onaj treći utešni. Je li imamo, Ana, i taj treći? Pa nemamo ga, nemoj i Sanja da... Nema. Nisam, ja sam samo konstatovala pa nema, da ga nemamo. Pa nema, čim si počela da pričaš, tu je bilo gotovo prema tome, to je to. Ja sam konstatovala. Koliko sad ima? Mislim, navođenje žirija i to nemoj pa ti ne može raditi. Kad ne važi se. Dva da. Glasa, žao nam je, tako da. Je kako je, dobro. Dobro, da čujem šta će da kaže... Evo, Bosanac, ajde. Meni je onaj prvi glasovi govore, ne bi... komentarisao, stvarno bilo je sve loše. Druga bila, Boga mi, super. Dobro. Ja sam doslovno kajiš skinila. Ma Boga mi si skinula ti i kajiš i sve. Boga mi si dobra, samo druga pjesma je bila opet brza matrica, više nego što treba, pa se mnogo za... Više bi pokazala da je bila u pravom tempu. Ali si bila super. Da. Tako no, se pjeva. Ja moramo da kažemo, moramo da kažemo kompozitoru, producentu, aranžeru. Ovo je original od Ane Nikolić. Ja sam producirao tu pesmu i radio aranžman i producirao. Pa ja sam je producirao. Nije, mili, nije. Ja kad kažem da nije. Ovo je putan kamon. Pa ti smo sad... Ko je radio, Mili? Ti si producirao. Kako ja možda imam krivo ime i prezime. Dobro, šta kaže čovek, brzo? Čekaj, čuti buske. Molim, šta? Pa je važno nešto. Pa šta? Da pitan samo Cecu. Šta? Evo ga, pa ja rekao... To može, Cecu,
ove pjesme što ste radili, ti i Mili, što je radio Mili, koliko ste plaćali autorima? Ja bih htio raditi par pjesama, pa autorima. Koliko ste plaćali pjesme? Pa za taj nivo autora jedno 25 evra možemo da damo. Ne razumiješ, pitan Kristina. Cijena. Mogu ja da raspravim. Kaže da si krao od autora pjesme s koje... A koje? Koje? Nije. A reci jednu koju sam ja ukrao u životu. Ne, koliko su koštale... Pogledaj šta radi. Stavio mikrofon na potiljak. Koliko su koštale tvoje pjesme koje, koliko su kod autora koštale tvoje pjesme? Da si presnimavao tuđe, to ti. To hoće da kaže da si uzimao drugih autora pesme. Dobro, ja drugi autori ne poznajem. Kao što i tebe nisam poznavao. Sedi, Bosanac, sedi. Da mi se šlikaš. Sedi, Bosanac, molim te, sedi. Evo, da ode na WC za sat i po je nazad. Ne, nema problema. Kristina. Dobro, Đole. Ja ću samo da kažem jednu stvar. Raba, Klek Repić, Klek i tako dalje. To je kod Metkovića dole sve. Ja sam najlepše dane svog života dole proveo i drago mi je... sa Igorom Štimcem, Mihovilom Štimcem. I znam da je to najlepši deo obale Jadranskog mora sa ove naše strane, kad kažem naše, to je ono kao gore od Istre pa na dole. I devojke koje tamo rastu, vaspitavaju se, izgledaju još uvek tako kako izgledaš ti i pevaju odlično ovako kako pevaš ti. Radujem se tvojim glasovima i mislim da ti je apsolutno mesto da ideš dalje. Pozdravi mi to. Kad je u pitanju kandidat broj 1, meni je jako žao. Pa dobro, nećemo da voli druga pesma, tu si sebi dao autogol i to je to. Dobro, Ceco. Pa što se mene tiče, devojka je atraktivna, scenična. To što nam je otpevala, otpevala je lepo, dobila je zasluženih 6 glasova, srećno u direktnu stvari u sledeći krug, gde ti je i mesto, naravno. Hvala puno. Nećemo da... Nema potrebe prvog kandidata da... Da, dobro. Mislim, ispao je, šta sad da pričamo? Mili? Gledaj, ne bih se složio sa tim, radi toga što Mile Ćobić ima apsolutno sve. Ali gledaj, Mile... Ono što je tebi Marija rekla da radiš, ti ništa od toga nisi primenio. Ti imaš glas, imaš sredinu, imaš fraze, sve je bilo dobro, ali nemaš fokus. Ti si ispadao iz matrice tonski toliko da je to nezamislivo. To znači da uopšte nisi razmišljao o pesmi, nisi slušao harmoniju. To te koštalo, veruj mi, između 5 glasova ili 6 i ispadanja. Dobro, idemo dalje. Samo taj fokus, izvini Saša, samo taj fokus, ja bih te zamolio, pošto si sad ispao, moraš da se ozbiljno počneš baviti ovim poslom. Dođi sljedeće godine, ja mislim da imamo fantastičnog kandidata da ide daleko. Hvala puno. A on se bavi tim poslom, ajde dalje. Hoću da ga imamo u šovu. Ajde, idemo dalje. Odličan je. Kristina, ti sve imaš. Nadam se da te Viki neće upropasti. Iskreno. Ali ne dire mi kumu, bre. Mili, sad ćeš ispasti i odmah dobijaš pedalu. Ćuti, bolje hvala. Ne znam što Viki priča. Fantastična si. Ali mislim da morate biti hrabri. Da se ne držite samo toga što je tvoj komfort. Dovoljno, ljudi, jao, jebem ti. Ajde, bre, snežno. Kad se priča nešto pametno i dobro, ti ne voliš. Kad ste interesanti, ja vas puštam. Kad davite, brate, davite i mene. Ovo nije dalje. Pa Davide, Snežana, izvoli. Sve čestitke kandidatkinji, bilo je lepo gledati te i slušati te. Mene posebno oduševljava ta pozitivna drskost koju imaš, koja je jako bitna za pozornicu. Čestitam ti i na samo napred. Hvala vam puno. Da čujem šta će kaže Ana. Kristina, prva pesma odlična, druga katastrofa. Nisi ton ubola, ali nema veze, popustila ti koncentracija malo. Da, da. Jel bi se složio? Pa naravno. Pao kajiš, pa ovo klizavo, a što se klizave, pa sam malo pala. Sve se saglasna, sve. Molim te, u buduće nema popuštanja koncentracije. Okej. Prva pesma, odlična, druga, već si popustila. Ma kao, ona je ovu drugu pesmu najbolja. Daj, puno je opevala od svih kandidatkinja za sve ove godine koje se takmiče. I bila si stvarno, svaka ti čast za ovu pesmu. To je jače od mene. Ja ne mogu, ja kad pjevam, ja moram malo i plesat. I onda mene to ponese. Tako je, pa to i treba. Šta treba da se uvijek? Evo, Mili, ja ću da pitam sada. Vidi, Mili, da mi kažeš, isključio si se ništa. Mari, može. Dobro, Maro,
Mirsade, žao mi je, on je danas i došao na probu, nešto nije bilo okej, pa se druga pesma menjala, nisi bio u fokusu, nešto, nije ti dan. Ne znam šta se dogodilo, ali istina je da imaš potencijal i baviš se ovim poslom i treba da se vratiš u takmičenje. To je negde jedino što mogu u ovom trenutku da ti kažem. Dobro, šta kaže Viki? Ja sam na Kristinu ponosna. Kristina je neko ko apsolutno ne da zaslužuje ovaj epitet tamo Zvezde Granda iza. I složila bi se sa Snežaninim komentarom da ti imaš tu pozitivnu drskost koja je jako dobra. Izgledaš fantastično, pevaš fantastično i mislim da ćeš jako dobar posao da napraviš. Hvala od srca. To je to. Sledećan put za Ploče. To je to. Prijetno. To je to. I sve je isto kao nekad davno. Zelene polja listaju breze i pehar se u procvat tuge što zajedno nismo. Želiš svarbu moju, al pusta ti želja. Evo, završili smo i četvrtu emisiju drugog kruga. Ostalo je, prošlo je sedam kandidata, ili tako? Sedmora njih, da. Da, ko je prošao Vojo? E, prošli su ovako im redom, pozdraviti ih. Alen Skopljak iz Malme i Švedske, Marijin kandidat. Zatim je prošao Belsan Zulović iz Bijelog polja, kandidat Đorđa Davida. Potom Ksenija Tanu iz Belorusije, kandidat Marije Šerifović. Zatim Semir Đanković iz Novog Pazara, kandidat Cece Rezatović. Potom Slavica Angelova iz Makedonije, kandidat Đorđa Davida. Onda Igor Knežević iz Žablja, kandidat Snežana Đurišić. I Kristina Krstičević iz Ploče, iz Hrvatske, kandidat Viki Miljković. Dobro, ajmo idemo. Kandidat broj 1, neka sedne ovde. Kandidat broj 6, sedi ovde, izvoli. Kandidat broj 1, to je Cecin kandidat, broj... Šesti smo, tako rekli, broj šest, kandidat Milijev. Kako publika kaže, baš ću vas da slušam, sad šta vi kažete. Dalje u sledeći krug, treći ide kandidat pod rednim brojem, jedan! Hvala, čao. Da. Backstage. Ja sam Vanja Nešković, dolazim iz Kraljeva, imam 19 godina i moj mentor je Ceca.
Dobro. Čestitamo na ovom prolasku, samo hrabro napred. Neka izađu kandidati, pa evo, 2 i 3. Ajde, izvolite. Kandidati 2 i 3. Ovde imamo kandidat Milije i kandidat Ane Bekute. Kandidat, molim? Nisam čuo. Dalje u sledeći krug ide kandidat pod rednim brojem 3. Pridružuješ se i ti ekipi koja je prošla, bravo. Ja sam Svasovi Usein, imam 21 godinu, dolazim iz Sarajeva. Moj mentor je Mili, hvala vam puno. Mnogo dobro. Uspeha u nastavku. Možeš sa moje strane. Dođe kandidat sa rednim brojem 4 i rednim brojem 8. Ajmo. Ovde imamo kandidata od Viki Miljkovića, ovde imamo od Cece. Da, ako njih dve pitamo, naravno da ovo je prolaze, jel tako, volci? A dalje u sledeći krug ide kandidat pod rednim brojem 4. Dobro večer, ja sam Zoran Pavlović, dolazim iz Bratunca, imam 22 godine i moj mentor je Viki Miljković. Čestitam od srca. Hvala, možeš kod tvoje. Ostali su kandidati broj 5 i 7. 5 i 7. Ovde imamo jednog Makedonca, mentor Bosanac, i ovde imamo Anino kandidata pod vrednim brojem 7. A dalje ide, dalje ide, dalje ide u sledeći krug. Kandidat pod rednim brojem, molim? Ja ništa ne razumem šta vi kažete. Šta kažete? 6. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 5. Jesi li dobro? Prvo to da te pitam. Jest, hvala. Dobro, bit će bolje sad nakon ovoga. Predstavi se. Dobro večer, ja sam Daniel Trenčovski, dolazim iz Pariza, Francuske. I dođi nam ponovo. Dolazim. Vidimo se, sve najbolje. Koji put vas pozdravljamo u okviru ove emisije i da nam budete dobro, da budete zdravi i da se vidimo kroz 7 dana ponovo. Yes. Ali moramo neke naše drage yes. prijatelje moramo da kažemo, pomenemo. Da bi svet bio lepši, morate lepše i da pogledate stvari. Tako je u mom slučaju. Hvala Mariji Šabić i hvala frizerskom salonu Mr. X. A u mom slučaju hvala meni. Istina. Hvala meni. Tako je, moj. Yes. Da meni nije mene. Ne bi bilo ni mene, ne bi bilo mene ni sebe. A hvala idioti, hvala ljudi, mnogo ste slatki. Baš ste fora. A, hoćemo još neke. Ajde. Ajde, započ. Prijatelj emisije Vitalis Ovenogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama kao meni danas ceo dan. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i popucale kapilare. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Sa nama je i Caltex Digest Support, koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom. Caltex Digest Support. Sponzor i prijatelj Zvezda Grande je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafica i wafer na politanke pomožu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Tu je i Lipotap, to su tablete koje regulišu koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. Lipotap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. NTV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala, na svim uređajima uživo li 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je Meridian kladionica, istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov
milioner. Tako je. To bi bilo to, dragi ljudi. Vidimo se. Sve najbolje, kao što rekoh, i navijamo i dalje za naše kandidate. Aj, sad lagano.